Und jetzt Fellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Kako volim kad mi, kad mi Zoli ovako digne pritisak kvalitetom. Šta ne znaš to? Znači, samo kvalitet. E, digo je nos, zato što je sad ovekovečan strane poznatih I priznatih umetnika. Jeste. Jednostavno, ljudi se otimaju za njegov portret I to je... To je tako jedno. Pitao je Daška da dozvoli da mu, sorry, da mu Daško fotografiše sliku njegovu za ličnu kartu novu. Da, kaže, toliko je to, da, to, toliko to. Toliko je to, to. Da, Zoli zvezda, ovaj, velike internet instagramske aukcije. Mm. E, imam za sada čovječe situacije, sledeće imam nekoliko ponuda od 100 jurusa. Pa, ti mi te nekoliko ponuda da bi se svakom pošalji pod komad slike. Ne, mogu, nije fer. Pa, ide u dobrotvorne svrhe. Ako neko ponudi više, ko ponudi više, sorry, danas je ova aukcija traje do 11. Mm-hmm. Ja sam ga juče okačio na Instagram oko 11, pa do 11 ko bude dao naći ponudu. Imam istih ponuda, razumeš, nema nikak, kad bi se neko izdvojio sa malo jačom od 100 jurasa, mislim da bi taj pobedio. Da. Ali, ovaj, vidjet ćemo do kraja, ne, vidi, napeto neizvesno je, napeto je. Neizvesno, drugačije, bravo. I taj rad neki. Neka. Sad se Zoli, znaš, sad se Zoli osjeća kao ovaj, strašno poseban I kao, ovaj, znaš, kakav digo je nos odmah, kaže on, brate, znaš ti da se ribe, ovaj, kako se zove, otimaju. Mm-hmm. Ja kao, otima se jedna riba I ostalo su, I tri su još, ovaj, muškarca poslala. Da, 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 da. Tako da molim te Zoli Ćutin lupetaj. On pita ko je riba, jedna, ali imaš riba, sliku. Ima sliku, odmišlja da je vidim profil na Instagramu. Kaže ličina. Kaže zaključana koji uvek kada kod ribe. Odlična. Kad on, kad on kuca da vidi zaključan Otvorim, profil. Ja sam čovek koji, koji kuca. Zaključala je I Amfas jednostavno nemoguće je priče. Sve što je mogla. Ovo su inače bili, ovaj, Zoli nam je pustio Krstića iz Nebojša Krstića I Šapera nakon što su se posvađali s Vladom Diljanom I onda im je, recimo, I onda su nastavili da, da kuvaju pasulja, nije bilo pasulja. Pa nešto, njih je put, kako je razvoj im se put. Da, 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 ja, ja, ja sam u ploču kupio na ulici u, u Beogradu kad sam studirao. Svaki ti čas se zajedno. Da, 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 još sam mislio, tad još nisam baš znao što naš. Tad još nisam znao, tad je bilo aktualno. Još nisam verovao. Tad je mlađo bilo aktualno. Dana vinil sranja društvo. Ima. Ne, znao sam da ima, naravno. Ali sam, ali sam ovaj, tad je bilo aktualno dobrovoljno pevačko društvo. I za to isto posebno. Htio sam da vidim koji su koreni toga. Bio sam muzički radoznao. Pošto me to već nerviralo na prvo slušanje. Ja si ti jebati u Beogradu, pa si uzimao. Sam ja u Beogradu, ali ne na novo. A ko je novo jebo, bre? Pa možda neko greško. Možda, da. Ovo, kako se zove, ali uglavnom bilo nešto, koštalo je kao danas 250 dinara. E, pa onda... Pa tako je bilo. Tačno 250 dinara više nego što bi trebalo. Ja sam nešto ružnim omotom Krstić I Šaper I unutrašnja imperija. Poslednja mladost u Jugoslaviji. Ma ja sad da vidim ovim. Da, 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 da. Džajić to zove. Džajić to zove. Da, teški Džajić to zove. Onda se ja bio, znam, bože, kako moguće da kako moguće da neko samo par godina posle bivanja u blizini vlade vlade Divljana I I ovaj kreativnog genija kakav on jeste pomisli, pa ovo je super, možemo mi ovo I bez njega. Pa može. I onda dobiješ ovo govno. I onda dobiješ... A ja sam zolio, poklonio onda ploču. Znaš šta, ja sam stavno teo... Poklonio sam u moju ploču. Kad je, neko kad je nešto veliko sranje, ja bih želeo da ga uporedim sa nekim drugim sranjem, sa ovo ne mogu. Znaš, ovo me baš... Ovo je taj, oni jesu malo žanri za sebe, da. Žanri za sebe, brate. Zašto je to... Šaper je izmislio... Petanje, šaper, teksto, šaper bez ičega. Kao ružni štreber. Znaš. Šaper kao ružni štreber, koja je apsolutno priroda nije obdarila nikakvom, nikad nijednom vrstom, ovaj, kako se zove, priločnosti, ovaj, od, ovaj ima opasne oči, smislu, koja, u klasičnom smislu. On je odlučio da bude taj, on je odlučio, on je imao taj pristup, ono, kako čitaš Goebbelsove dnevnike, ono, sad ću, ja vam jebaću mater, ono, Jebe ću mater na času. Ne, ne kao, sad ću ja da naučim sve, ću sve da vas posmatram, aj spaj, sve ću da vas posmatram I da napravim lepo priručnik kako da vam uzmem pare. A kada vam uzmem pare, on ću valjde guziti. Dobro, ja moram priznati da ja njega simpatišem samo u davitelju ja. Protiv davitelja, to mi je. Jezivi ovaj... ali naravno, naravno da, da ne bi on ostao najgori čovjek na svetu, imao je najboljeg prijatelja, najboljšu Krstića, kojem je zadatak da bude govno najveći na svetu. Bukvalno, ja mislim da on, ja mislim njega Vučić plaća da bude najveći govno Dobro, u Srbiji, koji će da bude neka vrsta onog, kao nekog branika kad napadi na predsjednika Vučića njegovu porodicu. Ovo, mislim, kad neko uputi kritiku, onda ovaj, ovaj skoči I primi govno. Pa da, evo, njegovo je prvo don. Neko hoće da isere prolivi Vučića u facu šape, ovaj, Krstić se zatrči
skoči, no, da, skoči da primi. Da, on je Kevin Costner u ovom bodyguardu, ali nije čak ni to obrnuto on radi. On radi na način da kada ovaj nešto zasere, ovaj treba da ga nadviši u jadnosti. Da ga nadviši u jadnosti i da nešto napravi. To je njegov. Krstić ti je onako... Skretač pažnje. A Krstić ti je klasa. A šta, otkud vi znate da neko od te dece ubijeno ili da kroneve izrasa da bude pokvaren čovjek? Da. O tome niste razmišljali. Znaš što to je posao? Da, reći. Da lupi tako nešto. Reći je neku najgoru. Stvari, njegov posao je da sav gnev prema predsjedniku preuzme on. A to se direktno. On je kao, upravo. Buffer neki. Jeste. A šta niko ne pominje dobre stvari koje Hitler uradio? Da. Znaš što je, on ti je taj. Da, obožavanje da se, da. Imam ja, a da li ste o tome razmišljali na ovaj način? Malo je to i ono, XU 80. Potreba da se bude skandalozan na najjadniji mogući način. Moguće, pošto znači, on je u tom društvu tih klikova bio čovjek. Najbolji, najlepši. Lik. On je čovjek koji jako netalentov, je bi ga lepio. On je militant antitalent. Ali je, brate, znači, gluma u ono šest dana je ona. Se uhvatio je ono. Gospode Bože, ono znači, kakvo govno punčo. Odlučio da samo bude klepač para. Loše, bre. I tu razbija. Znaš, nije jednostavno mu ne ide. Ajde, ono koji ima nekog pevačkog talenta. Možda kažete, samo... možda njemu možemo je dopizdalo, pošto on cijelo odrastanje svoje bio taj najlepši u ekipi, razumiješ. Jes bio najlepši, da brate, naš, njega ovaj dove u bend, pričao je ovaj zvonko zove, kako zove basista? Ima je dovoljno Zdenko. Zdenko, je Zdenko dovoljno, priča. Kako, ima je dovoljno te socijalne inteligencije da shvati da nema baš puno socijalne inteligencije i da može da postoji način na koji će ovaj, nekako, razumeš? Da. Ovo je mnogo potrošeno reći. Previše smo zemlje. A šta znam, mislim, zvoli mi uzu ploču i nije mi nikad vratio. Neka, i ne treba nikada da ti je vrati. Neka, bude njegovo. Neko on sluša. Dobro, to je njegov način da bude drugačiji i da iskaže svoju kreativnu raznolikost. To je jedna velika istina. A moj način da budem kreativno raznolik je taj da sam ljutis. Kako sranja pesna, gospode Bože. Ti ja, na, ko to zna? Samo veliki poete mogu. Ako da je kiša pala, ti bi bila mala. A, u gari moj, ono, da apiš mi za jaja. Baš je ono jezivo. Ja sam pesnik, šta da znači? Ne miriš njih polje od cvetnog maja. Ja sam ovog jutra mladene razvalio novo na cenovniku i meniju pravoslavne pekare. Da? Kifla sa zeljem i sirom i malo belog luka. Jebote, koliko je dobro. Kada sam u francusku pekaru neku ušao, u Parizu. A, ujebote, ja si bio gladan. Znaš kakav dobar. Da, lepo kao čim ima garlika. Veličine onoga, one kajma kifle što ti doneseš iz konjika. Čime ka garlika. Ista fora napravljena, lepa, onako, isto testo, prhko, a unutra zelje, malo sira i garlik. To sa jednim balansom izbalansiraš. Jeste. Ljudi moji. Ono što čini, bijeli luk čini da se svaka namirnica popravi. Juš to je prosto neverovatno. Juš to je ovo dobro, ljudi. To je prosto neverovatno, svaka čast. Ja sam to je novo uvedeno, ja mislim od ove nedelje. Ja sam zveknuo voćni jogurt i to ovaj nije bilo više onog... Zvani jogurt. Nije bilo onog jagoda i popularna višnja koju isto volim, nego je ostao ananas koji je onako, ok, možda prođe. Dobro, vlaknast je jako ananas, ja volim ananas. Baš ono voćni jogurt sam i svi kao da je povratio pomer. Jogurt. Pa nije baš tako, baš su drugačiji, ali dobro znam tu mlečnu notu koja ti smeta. Šta je porugova stiglo, ko će ovo sve ispod? Znači, šta govore, šta ljudi govore? Menimo hronološko. Šta gažu? A čutite što je Konstrakt opet ima pesmu za Euroviziju, nemoj da nam pustite. A pa da može dva puta, šta? Ja stižu i čestitke za prvi servis kojima se ja pridružujem. Jako smiješna epizoda. Hvala puno. Jako smiješna epizoda. Pripremali smo povratak. Fet me je oduševio, a ovaj dokusurio me Ajsni Grutin sa stihovima, naravno. Jeste. Koji su bili preki, čak sam mislio da ih je on napisao. I ne mogu da verujem da je Ajsni Grutin izveo da je repovo nešto što nije on smislio. Pa ja sam... Large professional. Da. Pa čovjek je, ja sam nje napisao tekst u smislu da bi on imao predstavu tekstualno, šta je ideja. Međutim, je rekao i neću ništa da diram, sve mi je super. Tako da, ono, divan je čovjek, stvarno. Tako treba. Da, razume se u kreativnost. Razvalili su svi momci na snimanju, tu nema greške. Ja mislim, bio veliki comeback, možda tako da se ne zovem. Mali veliki comeback projekta. Tako da, odlično je bilo. Srećni smo. Ja samo ti kažem, ne, dobro skažem, znam da ovo nećeš pročitati, ali zaovek tim Dragana. Dragana Mirković, carica najveća na svetu. Da. Vest od sinoć, si video? Odrekla se zarade na turneji, pevačica organizuje humanitarnu turneju do posljednjeg daha, a lično će davati po milion dinara sa svirke. Ma idi bre. Koja carica. Da.
jedino što je odabrala najgoru humanitarnu organizaciju na svetu, ali šta sam rešio, to... Srbi za Srbi. To je jeziva. Jeziva je naziv. A ne, ne, ona iz Beča, nema baš dobro. Ali dobro, čak i ti Srbi za Srbi znaju da, da pošalju pare gde treba, nekad, ne, mislim nekom ko zaista nema. Jedino što su ovako malo, malo im je, kako se zove, ne malo, nego puno im je, ovaj, kako se zove, kriterijom po kojem daju pare, malo naci, malo puno naci, jezivi su zapravo, ali ovaj, ok, stignu pare i do... Poslaći pare zapravo neko. Da. Mogao si, Dragana, malo bolju organizaciju odabrati, ali šta je tu, nećemo zamerati. Ove, nema, Gaga, Gaga je... Ne vidi, ona baš iz dvorca jebi ga. A šta će ali da visoka je kula. Svaka čast. Ove, odlično, ja uvijek sam, uvijek sam im Dragan Mirković, sliko puta smo pričali o tome. I prije ovoga. Šta je ja državničkim poslom, sve više epizode su, ovaj, kako se zove, nastavit će se. Pa nastavit će se zato što se epizode jednostavno... Ovaj, a sad ne mogu više, ne mogu prerastiti. Ne mogu da se... Pa, 6 minuta. Pa ne možda staviš više fazon u, u ovaj, kako se zove, u toliko minuta. Jednostavno kad se raspriča. Mi je malo bilo dovoljno. Da, jednostavno. Ove, kakav prvi servis juče, kao 7 miles, znači fali mu milje da bude 8 miles. Pozdrav za mlađu srpskog Spike Lee-a. Hvala, hvala, hvala. E, moj Zoli Penis. E, onom dripcu Spike Lee-u zavrnut ću mu šiju. E, moj Zoli Penis te molovo, je li ovo neki bajaga posle lobotomije? Nisam znao da Kale gospodar vremena snimio baladu. Samo ne znam da li sam ga usporili studijski ili je bio na terapiji, kaže Krudi. O, Krudi, kako sam da se juče lepo setio dok mi je trebao, dok sam čekao da mi stigne neki kratki video gde treba nešto da napravim, džedžao sam u, maltene, u kanalu kod majstora gde nema signala, a ono treba da mi stigne to da što pre završimo, a Krudi mi šalje ono filmografiju Johna Carpentera u HD-u na, na Viber puta 6, ono. Oh. Znaš kako je bilo dobro? Znači, ono, treba mi da mi stigne jedan video, da. A ne može li Krudi pojao ceo bandwidth, razumeš? Ono, tako sam ga spominjao. Sam rekao, znaš šta, idem ja, i onda sam izašao napolje da što prestignu svi videi koje mi je poslao. Da mogu da ovaj kako primiš taj neki jedan. Da mogu da primim taj jedan koji objašnjava kako se izbacuje ova osovina iz ovoga iz prednje viljuške za vesno. A, išli ste da gledali ste malo male tajne. A u tek ja što jedan ti svičan. Moj, moj dogodovštine od juče, to ćete iznenaditi. Zoli da se zapališ, ne bi ćebe bacio na tebe. Ovej, ja mlađo, gde nađem mog bivšeg kolegu šofera iz Nisa, Zoki Talični, u Zagrebu Donevski. Donevski Zoki, da, da, da. To je Fiat. To je Fiat. To je Fiat. Ja, dobro što je Fiat potpisan kao Fiat, to mi je presmišno. Da, da, da. Da. Fiat, Fiat, zato što bi trebalo da je on Fiat, jednostavno. Ja, to nam je ideja da, bila. Fiat, no. Fiat, super. Pa da. Ove, da, Zoki razvalio, odlično, odigrao, nema tu, to je to. Ja sam shvatio da SNS-ovci mogu da glasaju po čitavom srpskom svetu. Čitav srpski svet je njihovo prebivalište, oni su kosmonacipolite. Mm-hmm. Da, da, da. Ove, ženje ulazi u 8 sat večera. Ne znam šta sad radi, prelazi ga unazad, otko znam. Da, nemam pojma. Da. Ove, e, kad neko peva kao bajaga, to se kaže kobajaga peva. Mm-hmm. Kobajaga. Kobajaga. Zahvaljujući vama sam juče sam čuo za, a potom je googlao Nađu Pavić i ljudi, one baš do, skupi dorcel. Mm-hmm. Znači Dorcel Pariz, a ne Dorcel Budimpešta. Znači Aleta Ocean, a ne ova, Amir, Amira Dana. Sve je jasno, sve je jasno. Ove, pa kaže ovako. Šta? Znaš koji sam dobar izraz čuo? Ej, ma pusti ih bre, znaš više ni indijanci, nego mapetovci, mapetovci. Mapetovci? Žiju kako se... Mapet show, mapet show. Ma pusti, brate, na mapetovci, mapetovci. Mapetovci, sviđa mi se, dosta jadno. Apropo vesti o prebijenju navijača Partizana od strane zvezdinih navijača nakon evroligaške utakmice. Naleteli su ti klinci huligani na našeg crka koji se vraćao s utakmice. Zaleteli se, a on samo mirno podigao ruku i zaustavio ih. Izvukao iz džepa kesu duvanar, izlek redao da mota cigaretu i rekao je, pa znate vi, mangu pijeni, da sam ja još 1986. išao za Split sa 10 BG tablica koje sam maznao u blokovima. Kači ih na njihovu automobilu da bi ih torcida posle gurala u more, misleći da su naši. Ovi se posramili, gledaju u zemlju, ćute, crk prođe pored njih, roditeljski im šljapnu po obrazima i laganim hodom ode kući pušeći svoj mali smutuljak, duvana naravno, legenda blokova. Odlično, odlično. Jer ovo kreće črč. Aha. Zato što sam juče u kafani čuo lounge verziju ovoga, pošto nije bilo dovoljno spora. Nije ovo bilo dovoljno sporo, pa su napravili. Nema, mora je, mora kao leksiko da popravi. Dobro jutro. E, našli smo crkvu u kojoj ćemo se moliti i to u Australiji, grupa Crkva i pesma Pod kumovom slamom. Jeste. Večereske. Večereske pod kumovom slamom od Lebisol. Od Lebisol. Tako zvuči. Ovo su australijski Lebisol. Australijski Lebisol. Ne, ovo su australijski
Pa ne, nego Kumova slama se je pesma od... mogli sad Kumova slama je uvrediti. Pesma. Kumova slama je pesma od ove od Lebisola zato. Ima stvarno ima mislim da ima. Do jaja. Danas sam se dosta bio ovako u životu skenio kad sam čuo da ima srpski izraz za našu galaksiju da je to Kumova slama. Pa ko prvi to odvalio, baš me živo zanima. Pa ne, palo pamet da kaže, ok, nije ono, to mlečni put. Ne, piše onom Šipkinom zašto se kaže, pa tamo ima zašto je kum osnovno. Kum, donosio slama pa mu ispadala. Došao kum, pa mu slama ispadala. To tako izgleda kad se pogleda kroz narodni teleskop. Da, da, ima i zabavni teleskop koji se zove naučni. Oni njihove reklame iz 90-ih, kakav koliko sam ja sebi cool, mirisač sobstvenih prdež. Mm. Nešto, knjige, sociološke i kulturološke studije treba da se napišu tek o Japijevskom Beogradu 90-ih, kad su oni sebi bili kapitalizam koji dolazi. Koliko su oni bili jadni i sve to, i kao, mi smo advertising agencija. A teško sve to savlje. A ono sve, ono bulja, znači na ovog nesrećnog, bože, kako se zove, Pajkiće su nakalemili ono Gordona Geka, ono sve zajedno socko, majko, mila, kako su bili avangardni, kako je to bilo juko umetnost dizajna. Pa ne, bili su... PC386, kako je to bilo sve socko. Ali koliko su oni mirisili sopstvene prdeže tada? A dobro, oni su ih to radili. Aj sad da budemo iskreni. Treba to njego... Izvini, ali ta arogancija je uvijek bila prisutna. U svim... Ničim potkrepljena. To je bilo fenomenalno, čovječe. Tako si kurčiti ni našto. To je trebao stvarno im zavređaju određene vrste divljenja. Lako bilo zavređaju određene vrste divljana koji su oni prestali da imaju. I to je suština problema. Znaš, kaže, pesma, njega... I pesma koja je Krstić donao i dole čokolada jedina. Posle se postavila da je u pitanju plagijat pesme nekog australijskog benda. Kralo, brate, ono, znači... Niko nije Hovru prebacio. Znači, tu sam molim. Da se Krstić ostavi na miru, jer kako je Hovra krao, majko Mila, ono, bukvalno. Onda kad je Hovra lego na ploču. Ali onda je Jure Stulić mu napisao pesmu o Pljačka stoleća, znaš od filma drugog albuma, Pljačka stoleća, to je o tome, mislim, kao, tome kako ovaj pa kako ovaj ide u London, kako mi sramo poču, kradi stvar po stvari. Ne, on kupi Pljačka stoleća, on kupi Pljačka stoleća. Osmi, desetog na listi, tako razumiješ, nikad ne uzme. Da, nije glup. Naš, pa, ne, ode u London, uđe u Rough Trade i kaže, dajte mi taj neki power pop, recimo šta im, ne znam, dajte mi, ne znam, ima Motors, nemojte dati Motors, dajte mi solo Bram Čajkovskog. Pa, B strana, treća stvar, ovo je naša nova pesma. I hitšina, brate, ona ne potpiše. I to je to. Ove, cijela Srbija je put kumove slave, kao i Ala i Begove slame. Ove, pa onda kaže, to je znači ide u krug i posipa se, a kum kad je pijan uvek ide u krug. Nije mlečni put, nego trivundan. Ao, bok, jebote. Da li, apropo tvog i čerašnjeg odušavljenja na inverter sa znanja o potrošnji, jeste odlični, su u mom slučaju tehnička specifikacija, kaže, na utrošeni kilovat električne energije isporučuje 4,5 kilovata toplotne snage. U baš idealnim uslovima može da spusti potrošnju na 150 vati. Ali to je samo čemer hvali japanskog Fujitsu-a. Dođi mi da se hladim. Zdravko, vedrolica. Mladine, kako si ti ovako što se kaže jučerašnji dan? Juče bio zanimljiv automobilizam kod mene jak. Moram priznati, imao sam zanimljiv susret s čovjekom koji je također fan Renault Kangoo 4x4 16 i izašao čovjek, parkirao pored mene blizu Limanske pijace, izlazi napolje i svirne mi onako i ja stanem, dojim šta kaže on meni. Odličan ti auto, kaže, odličan ti auto, ja imam isti takav, a samo tvoj malo očuvaniji i novi model, i gleda ovako i kaže, kako si zadovoljan, koliko ga imaš, ja reku, pa radi super, eto, zadovoljan sam, imam već 2 godine, 3, kaže on, najbolji auto, ja sam prešao 300.000 sa njim i ono, i ja preko, rekao da nije onaj sa galerijom, jeste, otkud znaš, pa reko, vidio sam ga da je tamo parkiran, jeste u Šekspirovo, to je moj. Rekao, super, kažem, ja rekao, pa ništa, rekao, samo nek bučan mi je ovaj 4x4, žao mi što ne može da se isključi, kažem, može, ja rekao, kako da se isključi, da skinem, ne. Nissan X-Trail 2001-2007, skineš ovaj zadnji, kako se zove, diferencijal, da. O, se pogodio! Da, diferencijal. Skineš zadnji diferencijal i staviš od ovog i namestiš prekidač u kokpit
i pališ i gasiš po potrebi. Znači, što to isti. Gotovo sad, to, i sad sam se ja vidim sada već gledaš bulje, buljeni sa njima. Gledam već gde mogu da nađem da nisam ovaj X-Trail da kupim taj deo zadnji i da, diferencijal. Da mi navisi da mogu da isključim to kad melje. Kad ti se ti peva sotsku pesmu. Ne peta sotsku pesmu. Ne peta. Ne peta, nego mi peva. Peva mi Hurdy Gurdy Man. To se čuje. Kako se čuje kad se penješ? Zato se popne. Zato se popne, gari, na blatnjevo brdo sa, sa šporetom nazad. I ubaći svoj blat unutra. Ne ubaci, odlično, što se toga tiče. I ove, znači, tako, i Nissan X-Trail, molim vas, ko ima di dupe, hoće da montira. Ko ima, ove, ko zna da ima dobar otpad Nissan, ove, da mogu da nađem, da me ne odere baš previše, da uzmem taj ovi kako se zove Daško je rekao za diferencijal diferencijal na engleskom se piše je skraćeno d i f f diff da diff can you can get you me a rear diff? Diff I need a rear diff da, for eto, Nissan X-Trail eto meni nova stvar za, za, za koroziju imam sve ove, I need a diff I need a diff I need a diff I need a diff to the end of the car to the end of the car until the end of the car tako da je bilo jako zanimljivo onda smo ispričali i tako malo smo se ono podružili. Znaš kad fanovi momačke, prepoznaju znam, nešto znam. Naše. Momačke, na kuvatili. Jedan drugo bez jako, fazona. Jako, bez pedeške fazona. Znači, ja, bacio samo. Prekrati sam, vrijeme. Ali mi čovjek, ovaj, znaš kako mi ubacio crva ovaj, svog malog mekanog. Svog malog crva ti ubacio? Svog malog mekanog crva u, mi ubacio. U zadnji diferencijal. A pa rekao mi, on kao, pa možeš da rečeš, zašto se to posljedno shvatio? Čuče, pa Nissan i Renault, to su jako slični automobili. Zapravo, sad što neke tebi krudi da nađe, a ne i neće. Krudi mi je poslao broj telefona već. Sad kad ti nađe već. Od čoveka čiji broj telefona sam već imao, ali nisam mogao da se setim ovaj, kako da ga potražim u telefonu, pa mi Krudi pomogao i ovaj, pisat ću mu danas da vidim da li ima šanse da se nabavi to negde. Nađem majstora koji će da mi natakari. Da, da, i da ga namesti, da mogu da klik, kada ovaj, zato što realno meni treba bukvalno samo za jedan deo puta taj 4x4, razumeš? Kad je jako blatnjav, jedan poseban deo, ovo ostalo, sve prolazim. Treba, recimo, 4x3. Pa 4x2. Realno 4x2. Tako da... Znači 8, ne 16. Priči šta si ti ima. Ma joj, jučeraš, mogu ti kaži malo... Ja sam slavio izlazak novog prvog servisa, velika popola, ono, znači dobio sam pun tavan hvale, tapšanje po leđima, baš su me razvalili, ono, kao baš je bilo do jaja. Ove, ja sam došao, znači, ono, kao završili emisiju, namestio Zoli na aukciju kod Kristi za Isodbija, koja traja do 11, molim vas, ovaj, pogledajte na našem Instagramu, onda, ovaj, onda sam skontao da u zadnje dve nedelje mlađe, ja samo dva dana u zadnje dve nedelje nisam jurio kurira po grbavici. Znači svaki dan sam neku sitnicu imao da, pa da pokupim. Znači dva dana sam proveo ne ideći na poštu i ne jureći kurira. Dobra dinamika. Dobra dinamika, da, juče sam isto ovo. Ali ima ona cura što radi grbavicu iz Aksa. Znači, kako se zove žena, ili Tanja, ili ne, znaš, to već ono u fazonu, ono, zna da me neće, ni ne ide više na moju adresu, ili ono radi pre podne, ja nisam do kući, i onda samo mi pošalje poruku, nađi me ovaj, na Grbavici, znaš, nađi me predgrađu. Da. I onda su uvijek tako, jurili smo se oko onog, oko braća ribnika, da moraš da ješ cel, u dužinom celom ulicu, da bi negdje skrenuo. Da, da bi skrenuo jako. U drugi smo, u ovaj pravac. A ako staniš i upođeš sada četiri, si početi ne, sviraju. Ne, to ne dolazi u obzir. Ja bi za to klao, pa ne bih da budem taj koga bi klao. Dobro ima izlaz, ima dve trake, da. Jedna je slobodna. Neka. Ove, to bi, bušio bi sve četiri. Četiri bi bušio. To čovjek da radi bušio. Kad mora da stane negde majku. E, ne može da stane. Znači, to treba. To, ono, znaš kako kažemo? Magic kako button. Kažemo, da. Balkan Park anywhere. Anywhere. Magic Balkan button. Park Anywhere button. Su da. Ove, to onda sam ujurio to. E, onda kreće. Zajedno. Došao kući crkom je ovaj komp, desktop. Ne mogu, nemam, ne mogu video izlaz, ne znam šta je, ne radi mi ni VGA, ni HDMI, da li je grafička, da li je klimatična, nemam pojma, po pizdeću, to je ono što sam ga kupio za basnoslovnih 90 euro pre 6 mjeseci, izgleda stigu sa prirodnog kraja, kad sam pokušao za njega da priključim ovaj, da za crtanje tablu je radila dva dana pa je crklo onda sam ovaj to moram da vidim šta će to će e u četvrtak nam dolazi Dragiša da mi vidi kom da nam vidi ovu da ima da ga upregnemo čovječe dok se ne onesestim ovdje da popravlja da, ima da, jadan muzej, čovjek siroma čovjek kad je dobar čovjek Dragiša kad je dobar čovjek da. To ću do četvrtka da budem computerless to se zove tuci konja koji tako vuče da, ako sam vam obećao nešto ću vam uraditi neću do sljedeće nedelje. Ove, on, e, a onda kreće glavno zezanje. Juče smo
shvatili da moramo da rasklopimo prednje vile za Vespu. Majko mila, ta radost. Koji je to horor? Znači, teško? Stvarno, znači, teško nego što možeš da ješ. E, i tu leti. Koji je glavna forma? Najbolji automehaničar u gradu Čikaedi. Mm-hmm. Uleti se sa presom koju je sam pravio pre 50 godina. Molim, Đorđe, da čega ona velika putova. Ona da bi izbila. Onako, ona, da izbio iz onog zgloba. Iz zgloba prednje vile majku pa, ti jebem. Kako je čuveni John Rean izmislio ovaj poseban hirurški, ovaj kako se zove, hirurški instrument da bi izvadio strelu iz glave mladog kralja Henrija IV. Lupetam sve ovo, ali zaista se desilo. Ali juče me pita neko, kako Čika Edin izmislio presu da može da izbija vile iz ove, da izvadi iz vila onaj taj što ide unutra tu klip sajtu, taj, šta je? Ja, majko, pa taj tu osovinu. Osovinicu, da. I onda danas mi stiže nova, ovaj da zamenim, pošto kad vadiš moraš da slomiš se unutra, ne možeš, ne možeš da slomiš i reograma. Ne, isto, na, ne piče mi ništa. Znači, da mi je po dinar svaki put, sad bi imam 50 para. Strašno. Sad bi imam 50 para. I onda, a najluđe sve, još ja setim, dok smo mi tamo to mudrovali, kako ja se setim, pošto sam već kod automehaničara, rekao, čekaj, da meni ne radi ni grenje u kolima, šta je to? Kaže, ovaj, pošto čekamo da nam ovaj objasni putem videa kako, kako da radimo to. Čekaj, da ti vidim to i onda skontamo da nije bilo ovaj, antifriz mi skroz otišao. A otišao mi, jer mi je, imao sam likič dole na onom pušta nam crevu, da. I onda mi to i to namestio. Tako da je grijanje proradilo lepo i sad je u kolima domaćinski naloženo. Tako da sam i to rešio, bravo, ali što smo uspeli da izbijemo, to je toliko bila sreća. Ono kao dolazi drugar me pita, kao nešto ima, kao, kao jeste sklopili u SP, kažem, prijatelji, verovali ne, još uvijek je rasklapamo. Da. Znači, koliko radimo, još nismo dva dela stavili zajedno, samo je sitnije i sitnije rasklapamo. Ne da mi drug mile da sklopim ništa što nije savršeno, očišćeno, napravljeno, da. Restaurirano, ja bi to sve već izošljario, da nemam ovaj, kako se zove... Hoće mile da njegova Vespa bude najbolja. Nije, znaš kako, nije, baš je teška, ovaj, kako se zove, teška profesionalnost, ja bi to sve već izošljario da bude što pre gotovo, ali na svu sreću imam moje pizzajzle pored sebe koje ne daju. Da. Da. Tako da je to super. Ovaj zato meni pega razvaljuje, ovaj kako se zove Renault i sređuje u u ovaj u Botošu, znači najbolji automehaničar u Botošu, a bogami celom Banatu. Mi radi auto i čekam ga sada, znači za sledeće snimanje, možda čak bude spreman za sledeće snimanje prvog servisa. Tako da velika je radost u kući. Dva Renaulta, kažu, to su ti kao dva studenta narkomana. E, kaže, permanentni 16 pogon troši više goriva. Sa difom od Nissana će dobri čovjek uštedeti. Pa da, pa da. Dobro. Troši, koliko ne, pa vidi, čim ga ugasim, to je ono... Manje troši. Pa troši. Čim ga ugasim, on manje troši. Pa ne, ništa ne troši. Čim ugasiš taj 4x4, 30% je manja potrošnja. A u čovječe. Baš je ono, ja bih govao, zato to ovaj te melje, pa te penje, mislim, gdje god hoćeš. Nema da staneš. Osim ono jednom kad sam se nasukao, a to je moja greška bila. Ovaj ima sutra pub kviz Pavićevo trojstvo. Treba da dođete, ja pravio ekipu pod imenom E kako, gde je to? U kojoj kafani to? Mogu da dođem da počistim tamo, ovaj premalo reda. Ajde, idi malo da pobediš. Ma premalo reda u Pavićevim serijama. Ti voliš da pobeđuješ, čovjek. Pa ko ne voli. Ali ovaj gledajući jučerašnji prvi servis koji je svetski, je isto kao kad bi se u ofisu pojavio recimo Busta Rhymes i repovo sa Dwightom. Da. To bi bilo, da, to bi bio taj rad. Jeste. Ove... Napravili smo stvarno ozbiljnu stvar. Ja jako sam ponosan, hvala cijeloj ekipi. Hvala Ajsu, mislim, čovjek je jednostavno Bog. Dođe, jel može, ovo može, nikad, on je isto, što, znači, što se tiče... Lak za dogovor, a? Au, što to volim, au, što to, odgovorim sve sa jednom rečenicom, može, ili jedna reč samo. Može, naravski, dogovoreno. Jo, Gari, znači, ne može ništa bolje. Može, samo kad kaže može, nema a dalje. Znači, on je dosta, rasprave. Ne, on je, mislim, kao stari Subotičanin, čovjek koji je, mješ, mislim, majsnik, ali vi čovjek, Mađari Subotice. Mađari Subotice, profesionalan, dobar, vredan. Pa znaš, to, takav je jednostavno. Takav je čovjek. I onda s takvim ljudima milina raditi. A ne stavamo s nekim kakvim izborče, što ti ja znam. Jednostavno je, ovi, kako se zove, stvarno bilo predivno. Još kad bi vam pričao situaciju sa ovim, kako se zove, kako se zove, Fiatom, to bi tek bio, to je tek posebna priča za nano. Ne, ostavi to za ovaj blooper reels. Pa nekad, ne, to, nego, ne za to, nego da mi... I za behind the scenes. Pa behind the scenes je zapravo... Scenes from the behind. Trebali smo da imamo drugog ovaj, Fiata, ali drugi Fiat je... Ispalio. Ispalio tog trenutka, pa je prvi Fiat koji ga je doveo, a to je, ovaj, kako se zove, talični, uspeo da ga dovuče, da usvuda dovuče sebe i kaže,
mogu ja jedino ja ću biti jer ovaj je ispalio tako da posla sliku pa reko tebe čekam ti si mi još bolji jevate šta sam izvezem imamo najboljeg feta na svetu a tražimo drugog casting direktor je bio casting hoćemo preko leba pogaču tako da ovaj čekaj jel u ovoj sad turiš iz njima četiri epizode to sad gledamo četiri da biće bundalo biće svi tako tlači u turi pa nije ni mogo prvi, prvi četiri u sledeći će u sledeći u februaru sad kad budemo snimali će doći Laci nije bio zauzet nije mogao da postigne tako da ovaj, dolazi on biće sve ok sad su što znaš da sam mu nabavio kožne helanke Uf, to će biti sad nabavio kožne helanke tako što si ih uzao iz svog ormana ne kožne helanke sam kupio uložio sam produkciju opa kupio sam u Sloveniji kožne Ljudi helanke Lederhosen Pa, Lederhosen si mu kupio. Mogu ti pokazati sliku, slikao sam se u njima. Može, da pa naravno gledaju. Sliku u njima. Pa morao sam da probam jednostavno. Možda ću ih nekad koristiti za neki koncert I tako što jedno. Možda danas. Možda su na meni upravo sad. I tako ti kažem, rock'n'roll je ja način mnogo, života, ne, znaš. Jeste rock'n'roll način života. Rock'n'roll je način života. Volim loženje na probe, na band, na sve. Meni je to nešto najlepše što mogu da čujem od drugih osoba. To je dobro. Ja, ima to, kao tako kupio je novu gitaru, nabavio ovo, napredovo je ovde, ovo je smisli, ovo je komponovo. To je, to, o tome bi slušao svaki dan sedam, to mi je... Pa da, zato što toga je to... Fali. Paži, imam toga u životu, još mi fali. Pa da, ono... a zato što sam nije baždaren I na to, to ti je osnova. Razumeš? To mi Milina slušava, ne slušam. Moraš shvatiš. Ono... A bre, kad se... Moraš da shvatiš jednu stvar. Kad se nađem u svojom, ovaj, svoj niši... Vespa je zamjena za turneju, zapamti. A sve je to tako, mi moramo se ložimo. Pa naravno. Mora da bude loženje, mora da bude da se nešto, da se nešto sazna do detalja I da se onda to primeni I da se onda u tome uživa. Tako I da to, I da, ali mnogo važnije da nađeš... Diferencijal je zamjena za bubanj. Da, zapamti meni. Moraš da nađeš druge ljude koji će razumeti isto, kojima ćeš kojima će se lučiti isti endorfine na iste gluposti, razumiješ kada... Kako ne, pa to je prirodno. Mislim, nađi. A nažalost nije prirodno izgleda u pičku materiju. Izgleda, znaš, mi smo teška manjina, mi koji tako razmišljamo. No? Pa, I treba više ljudi da... Nego, treba, volao bi da više ljudi se uključi u loženje. Ne u moje loženje, nego u loženje. Ali dobro, da se više ljudi uključi u loženje. Sada ću ti reći šta je malo problem. Problem je broj ljudi, je problem generalno. Znaš, ti... Ima dosta ljudi ovako na svetu primetiti. Nema kod nas dovoljno za mnoge stvari. Za mnoge stvari kad, znaš, male sredine su ono ograničene po kapacitetima I to je problem. Čovječ, živimo te neke živote koje ti strpljuju na gluposti. Onda ono, znaš, kad ljudi u stvari malo kasno shvate, znaš, nikad niko nije rekao da sam samo malo više, ono, se ono maltretno mučio oko pola. Da, sam malo više Excel otvarao. Da sam manje svirao gitaru, a više Excel otvarao. To stvarno niko nije rekao na kraju života, ne razumeš ono. Ali jebi ga, ono, ne možeš da stigneš od ono. Nemaš neke obaveze. Vi dobili ovu najjadniju verziju kapitalizma koja postoji. Ono. Ovo što ono kao tegli vuci u jarmu skapaj verziju, razumeš. Kaj I slanine sleze. Ali još ti ja imamo sreće da smo nekako se ono... Čuti bre, dobro je. Imaš tu ludu sreću da se kako da kažem, ja omeđimo u tom nekom, mislim, jako je važno, nema ništa važno toga kako se bi krug ljudi odabereš za životom. I to sve što mi možemo, sve što nam ulazi u život I prolazi kroz život, to su na svu sreću ložači. To je jako važno što imamo. I kad ne razumemo njihovo loženje, razumemo da je loženje. I onda je to je sve. Vidi, nije sve. Bitno da su dalje u pitanju filatelista, šahista, aforističar. Volim dobro, da ne mogu da ložača. Volim da vidim kolegu ložača. Čak I kad se loži na aforizam I to može biti zabavno. Daj mi čoveka koji surovo pare, koje krvovo zaradio spižđava u nešto, samo da bi, znaš, ono kako... Tako zvani bunar za bacanje para. To je. Da vidim kako... Šta reći, hoću da čujem kako eksplodira. Pa da, hoću da vidim. A što si uzao sad još četiri pojačala? Zato što ću napravim zid od pojačala I da uključim se u četiri pojačala. To je jedina halavost koju razumiješ, to nije prava halavost. Nije, brate. Halavost, znaš šta je halavost? Halavost je kada... To je želja da izgledaš kao kalifornijski glam rocker, razumiješ? Halavost je kada grabljenje radi. Znači, halavost je ono bukvalno... Halavost kad ne deliš je. A I to, da. A ja svaki put kad se prelije u pojačalarniku ovde mom, ja I jedno pojačalo poklonim. Tako da, ti kažem, to je sve u redu. Treba to. Treba širiti oko sebe, davati, primati. Treba znati primiti I predati za... Treba znati primiti, pogotovo kad je velik dan. Kad je velik, je bi ga primiti. Znati... I ne, da te ne bude sramota što si ga zaprimio. Stara gej poslovica. Treba znati primiti veliki dar, predati veliki dar. Tako je. Treba reći, ja to želim I tako. Zaprimiti ga, a zatim I ti I podeliti. Ga podeliti dalje. Apsolutno. Hoćemo u prošlost malje. Pa nego šta ćemo? Nego ćemo šta ćemo. Šta smo danas Koliko nekako? Mudrosti, tako, čovječe. Smo mudri, tako smo čovječe. Pa smo mudri I seri. Teški smo.
Kako će jedan moj vic, najbolji fazon nikad koji sam izgovorio, ostati ni neispričan, a ove... Zato što je previše opasan. Zato što je previše opasan, toliko je zajeban, kao onaj vic iz ovih, kako se zove, iz Drugog svjetskog rata koji su Nemci koristili. A, Killing Joke. Killing Joke, čuveni sketch Pythonov. E, ta varijanta. Dobro, kako volim kad počitam ove na, ispred na ovom sajtu gdje čitam ove dogodavštine iz muzike, sveta muzike, pa ispod ove neke kao tipa My First Job, My First Gig, My First Record. Prvi posao Madonin, Burger King Waitress. Prvi koncert na koji je Joe Strummer otišao Mott the Hoople. Prva ploča koju je kupila Sheena Easton bio je David Bowie. Ko kupio? Sheena Easton. Aha, Sheena Easton. Sheena Easton iz The Punk Rock. Sheena Easton. Da. Ove, a sad nas ti odvedi u daleku prošlost. 30. januar, verovine naučnici kažu da su polako stigli do samog jezgra atoma i da su ga rascijepili na nekoliko i otišli još u niže čestice od atoma. Kvarkove. Dakle, takozvane kvarkove. Kvarkentove. Tako je. Ali ovi, još uvijek nisu sigurni da li je danas pretposlednji dan januara. Ne, nisu sigurni. Ne može se to znati sa sigurnošću, jer januar zna jednostavno u zadnjem trenutku da izvali još 43 dana. Kako ne, ono. Kraj je januara. Mm-hmm. Januar je februar, decembar je januar. Ah, stara pesma koju pevaju. Nema. Sećaš li je to duet? To je isi, Bojić, Teodora Bojić i Dejan Cukić. Kako ta pesma, znači? Ta pesma. Januar treba svakom decembar, umešanom kalendar, u nju da donese 15 godina teškog rada. Ne, ma nije baš tako. Muslovima. Ne je baš tako, znači pretere. To je sa albuma Kalendar koji je prodato 4 primjerka. Ja znam da je to sranje. 27. Ja znam da je to sranje. Grupa Rim, ovaj grupa. Slušaj, glas, Rim. Glas mu od otpisanih. Druže, ja znam da je to sranje. Slušaj, druže. Ali, druže, ali ne može, nije tako reći. Mislim, ima gorih sva sranja. Ima, naravno, ovaj... Recimo, korozija. Ima gorih sranja. Drugarica radila u BK Sound. Da, rekla da je prodato 27. Da je prodato za pare. Da. 27 komada albuma grupe, ovaj, Bidanskovića albuma Kalendar. A na tom je ova Teodora... Gostovali za jednu pesmu. Da je najprodavanije izdanje BK Sounda bio, ne mogu da setim šta, ali da je recimo grupa Debela and Deblja, D&D, krovovi i oblaci, to je otišlo recimo nekih stotinak. Reci, Marija, reci mi. To je recimo otišlo nekih stotinak. Kate, došao u Bogulju, kupio sto. Najgore prodavljeno. Od para, od zajma za Srbiju. Najgore prodavljeno album za koje postoje statistika je Rim od U grupa. Ma nije tačno. Četiri komada. Ma nije tačno. Četiri prodavljeno. To je laž. Svakim častom. A noge strašno duge, one najduže. Slušaj, evo. Odlazim, odlazim, dok još drugi spavaju. Četiri godine. Odlazim. Ali znaš što je najluđe bilo? Što su oni, kad je izrašli album, oni su... To je, taj album uopšte nije toliko loš. Samo što nikomu nije dao šansu. Ponović je proda to četiri godine. Ne znam da li je loš ili dobro. Pa ja bi to počeo rat. Ulazio. Da se zvala Srb grupa, svi bi kupili. U to nisam ulazio, ali najbolje bilo što oni preko Hupera pokušali da naprave dalje za ovu grupa, zvanični fan klub po uzoru na svetski rock bendove. Ja sam bio član. Sjećaš toga oglasa? Kako bi volao ako Jugo Papir ima to da negdje nađe. Samo zadnja strana Hoopera ekskluzivno U grupu osniva zvanični fan klub po uzoru na Bon Jovi. Pa da. Samo ok, mi skažem ti, malo okay. Baja Malik Ninja je tada više, ove careva već. Ne, mislim, nekada 94. Dakle. To je izašlo 1994. Da, tako se zove Rim 94. Rim, zove se Rim. Nije, mi se zove Rim 1994. Ne? I to na rimski. Rimski broj ima da bude na Trkanije. MCMFX. Nije, oni su tamo. Nije, nego oni su tad tamo snimali. Su snimali u Rimu, jesu? Tim pre je tužnije što su pravi četiri komada. Odlazim, dok je drugi spa. Često se igra s ljudima i napravi glako lom u grudima. Tum, pa, ima tu sinkopu momenta. Neprijetno, ja. Da. Nisam ja od kamena. Dobar riff. Što nije brebate da ti tu pesmu otpeo Scott Morgan, rekao bi au, kakav Detroit. A kad ti peva ovaj dragi Jelić, onda ti je ono, ja vidi ga što nije cool. Jeste mi Neša Gali, otpeo bilo biš gore. Nemoj Neša Gali, nemoj da mi kva. Nemoj što mešaš Nešu Galiju. Ista liga. Neša Galija nikada ne može biti ista kao U grupa. Znači, prvo ne može, zato što su U grupa je bolji bend, jebote. Galija je ono manime. Mislim da su dosta puta u životu delili binu. A u to što su delili binu, kako to ima veze? Koji s kim delio binu? Jebote, kad pevaš, kad sviraš ono na nekoj ono, festivalu. PGP pa, Rock.
Nije festival, to su bilo tako. To su baš bili, oni su 90-ih bili gulili zajedno tim PGP rock, ono. Pa dobro, kad je neki happening, šta, ono. Entuzijazam mladih protiv narkomanije, pa, Emprona. Neša, neša profura Emprona, cugu, se u grbi i jevi ga i to je to. Sjećaš Emprona? Ma ne. Entuzijazam mladih protiv narkomanije. Ne, ona, neka julovska, ono. Julovska inicijativa protiv droge, pa su tu svirali tako ti kao rockeri, pa bila je grupa Galija, ko je još bio tu, Amajlija. Čijaš kakav trash, majko mila, Emprona. A Majli je bila protiv droge za alkohol. Hvala Bogu, normalni ljudi. Normalni ljudi. O, kad ćemo da krenemo? Lako da će, još si ti mlad. Za par godine ću ja tebe naučiti šta su prave vrednosti i značaj U grupa. Sam ne, ti još uvijek ne razumeš. Teško je teško kad voliš U grupu. Pa ne razumeš. Ne, on kako da te branim. Da, nemoj da me braniš. Pa meni ne, on, toga meni nije potrebno. Teško mi onda. Napadaju ljudi pokvareni. Neka su ljudi, pa moramo im dati trokraku udicu, neka grabe, neka grabe. A meni žao, ja kažem, nije on takav kao u filmu. Nemoj kao u filmu, nije on takav, takav je on. Takav je on, ja volim U grupu, razumiješ. Ja sam kao klinac terorisan mnogim bendovima od strane starijeg Borazera. Bend koji je, za koji mu se izvinjavam što sam kenjao po njemu kao klinac je, je U grupa. Znači, za ostale mu se ne izvinjavam. Znači, za Azru i za ovo što sam srao, za to mu se to, ne izvinjavam. To, jebi ga, ono, ali za ovo. Ali razumem, kako sam stari počinjem da razumem. Čak razumem malo i Džonija Štulića. Prestani, zakopavaš se samo dobro. Ne, poštujem njegovu ideju da je... Ovaj, da je genije. Pa ne da nije, ne, mislim da nije genije, nego mislim poštujem to, to što nije... Znam da je on zato što nije normalan se, no je ostao takav kakav je i to sve, ali opet, nekako kako ti kažem, nije napravio koncert veliki, a mogao je. Razumeš, ano. Tako da, eto, negde bar tako možda mu kažeš svaki čas, bravo kretenu, bravo kretenu. I to je jedino što mogu da mu kažeš. Ali moraš to da razumeš, znaš, da li kad si mlad, pa onda te pogađaju tako neke stvari, naravno da ti stvarnaš kad ono dijete ovaj, neki bogugodnih roditelja bude ono dead metalaca, a dijete ono metalaca postane neki IT-evac, tako i jebi ga, ideš kontra toga. Tako da meni prirodno bilo da budem sproću svega toga što sam dobijao kao ajde vidi ovo, poslušaj ovo, ja kažem ne, imam ja svoju gitaru, imam ja svoju trzalicu, razumeš, ja neću tako. On kaže jebao te tvoj panka, ja govorim samo punk, samo jako. Punk, samo kada punk. Zato što sam punker. I onda, spadnete na Dragog Jelića. Ne padnemo mi na Dragog Jelića. Mi smo uvijek, ja sam otkrio da je važnost Dragog Jelića jako velika kad sam vidio da je zapravo rođen, u nekoj imam neki rock kalendar. Ne mogu. U knjigu u kojoj sam vidio da Dragi Jelić ima... Je rođen u Lipljanu. Ne, da je rođen lepo na isti dan kada je rođen još jedan veliki limanski rocker. Da nije Piki? Ne. Blinders? Ne. Da nije ovaj Borko... Ne, Borko bez budućnosti. Borko bez budućnosti. Nije. Da nije drugi Borko? Ne. Ne znam koji. Ne. BC. Amazing BC. Amazing BC. Imaju isti. Maj, rođen. Koji maj? 17. maj, da. 17. maj, to je rođen na jednoj i drugoj. Tu su se stvari isto poklopile. Sve, mislim da ti neke stvari ti postane jasne. Nešto ti postane jasno i shvatiš ono da je zašto, šta je, gde. Vidiš da svemir nema smisla. Gde, va, vidiš da je U grupa zapravo, da su to naši kredensi, samo ti to ne razumeš. Ja, ti to ne razumeš, nastavimo, idemo dalje. Ajde, kreni u prošlost. Ajmo. Evo, i to mi govori čovjek koji je išao, teško mi je. Koji, išao na, koji je neironično voleo Butch Cassidy. Pa dobro, ali više ja sam pogrešio. Ne, rekao, bila je greška, ja zabunio sam se. Ja nisam pogrešio. Zabunio sam se. A svađao si se sa mnom, ozbiljno oko Butch Cassidy. Ja i dalje verujem da je to dobra muzika. Vratite ljudi. Ne, ja i dalje verujem da je to dobra muzika i da je to super. Ali ne može... Butch Cassidy, dobra muzika ako se pogodi zoljom. Ali ne može jadnost imanja Vlade Georgijeva na koncertu i želja da se bude popularan. Ja mrzim kad ljudi, žele da budu opšte voljeni. Kako to mrzim? Znači, preziram ljudi koji žele da ih sebi vole. To mi je nešto... A ne postoje ti ljudi. Pa evo, bučke su to želeli. Jebi. A je, bigaš, mali. Nije bilo dosta da ih ja volim. Mladi su. Želi da ih vole i ribe. Mladi su. Želi su, izgledali. Pošto kažem ti ponovno. Moja ljubav nije bila dovoljna. Ne, znaš šta je problem? Ponovo ti govorim, malo je tržište. Ako želiš... Živeti od toga moraš... Jesti kavijer umakajući u to. E, ne može, ne može. Dobro, ako želiš jesti Rio Mare, ako želiš jesti Rio Mare, što je tvoj? Mađo, si vidio juče u prodavnici što piše. Ne. Na pistacijama indijskom orahu su zujalice. Piše onako kao da ne kradete. Koliko je jadno. Na pistacijama i indijskom su zujalice tri uzvišnika. Da. Koja težina. To je baš ono neš jebati. Znaš, kao hoće se najde pistacija pa da malo, da ga lupi u čelo. Neće, kari, uzmi, namaži kamagru. Popi kamagru. Šta se radi? Uf, živote. Kako to tužno je. Tugo je. Meni kad sam vidio da je na menaš čokoladi stoji zujalica. Ja vidim. Jebote, mi živimo u toj bedi, ljudi kradu
čokoladu za kuvanje prokleta bila, znači mrzim je ono, u ceo život sam je mrzeo. Kad hoću nešto da maznem iz frižera, iz ovog špajza, Au, uvijek, nema stoji ta, uvijek stoji ta, ono jebote, a kao čokolada je daj mi onda kad hoćeš da ukradeš malo, ono uvijek pukne krivo. Da, pukne nešto nenormalno. Ne možeš ono jednu, ne možeš jednu štampu koja nije izdeljena kocke, ne nego su one pol, ne, oni, oni polu valjkovi. Tako je, polu valjkovi. Polu valjkovi. Hoćeš da otkineš jednu? Ono ako pukne sledeći, na pola. Ono skine 100 grama, a čokolada je 300 grama. I onda dobiješ odmah zazidana treba. Ne, da su, pa da, znači zapušiš se. Pojedeš to i završio si se. Zapušiš se druga, brate, ne uživaš. Tada ja kao klinec nisam uživao. To je samo zato što se rodilo kasnije. Treba ti šećerni kik. I da. Onda ono kao, da, daj, da. Nema ništa slatko, što sankcije, naravno, za ovaj. I onda kao, daj nešto i onda nađeš mene čokoladu, onako za... Keva ostavila zadnje dve te ono, da, štangle. Da, uštek da bi nešto spremala, nešto, kao, treba neki, da, da. I ti to pojedeš i kao, što sam, koji kurac ovo pojao? Prvo si usro njoj da mora da kupuje, usro, kevi, tebi nije kolač, lepo. Men, nisam uživao, no, pošto komple, opšta šteta, ono, i život je sranje, i život je sranje, to je zapisno. Jeste, jeste, jeste. A vidiš kako se menjaju ukusi kad si stari, neke stvari počnu. A ne menjaju se, bre, odvrtne menjaju čokolade. Ne. To nije za jelo, to je za kuvanje. Za kuvanje i da se stavi u odnosu na nešto. To moraš da dodaš nešto drugo da bi bilo za ljudsku iskrenu. Moraš da dodaš kandiranu narandžu. I onda ta čokolada dobije smisla. Možeš da dodaš žumance sa šećerom. Slažem se. 30. januar je 30. dan u godini u Gregorijanskom kalendaru. Gari, ja smo ga razvalili sa ovom od Azere preko, ne znam kako smo stigli ovde. Nekako ima neka petak, petačna atmosfera. Ne znam, da, ne razumem. Da, sutra, da, kad budeš sutra isto rano ujutru ustao, bit će ti žao što si juče radovo. Danas je vtornik. To glupo. Stara, stara. Kad kao sutra mi kao žao što... Sutra opet budeš gladan. Žao što sam se juče radovo. Žao što si se najao danas. Ti si kreten, kao mi žao što radovo. Već ćeš za najluđu noć, 35 dana. Gari, ništa. To je tu, to je za čoško. Skoro pađe vidi, gledaj, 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 gledaj. Kaži ma, kaži, kaži. Idem, brate, idem. Kaži mi si nekad bio ti u, ovaj, kako se zove, u mestu po imenu Grošnica. U Grošnici, kako ne, čak sam i imao jednu na licu, pa sam mazao to sa, mašćem od tuljana. Tamo ćemo ići. Idemo. 1918. godina, kada počinje naša historija, potpisivanjem Budišinskog mira između Svetog Rimskog carstva Heinricha II. I poljskog kneza Boleslava, završen je Nemačko-Poljski rat. Nešto više o nemačkom poljskom ratu reći će nam naš kolega Tihomir Ponoš sa Univerziteta u Zagrebu. Dobro veče. Što reći? Poljsko-njemački rat bio je ili koji ga je zovu i nemačko-poljski rat. Jeste, bio je prekretnica u dotadašnjem načinu ratovanja po tome što su Njemci u tom trenutku raspolagali s neuporedivo više ljudstva u odnosu na Poljake. Jeste, međutim, lukavstvo kneza Boleslava drugog, koga su zvali Lisica, koga su zvali Lisica, zvali su ga Lisica. Kako su još zvali Lisica? No, pogledamo što o tome kaže knjiga Reginald Hastingsa. Tako je, Njemačko-poljski rat. Njemačko-poljski rat pakao Heinricha II. To Boleslav je toga jutro ustao i rekao napunite topove. Dalje. Nemci su i dalje spavali i nisu oznali šta će im se desiti. Tog 1. septembra 1918. godine. Bila je to njihova. Gledao gej porniš čmaričku bitku. Čmaričku bitku, kako nisam. Dalje. Svaki put kad ješ na pregled kod, kako se zove, rektalni pregled, to je na neki način čmaričku bitku. Ti bio na tim, ja ti si u tim godinama. Nisam išao. Išao na pregled prostate. A jesam, kako ne. Da. Ja sam na prsta dupe sa mojim lekarom. To je dobro. To ne, znači, urolog. Bio sam kod urologa. Uvijek čovjek zapali dve cigare. Znači, nakon pregleda, znaš, i to sve. I priča mi lepe stvari. Da, nije da nestane kostnog, drugo šalje i pozove. Za one koji hoće, kaže i volim te. Koji me lakše da ga prihvate. Pa dobro, naš. Ja to razumem. To je jedna od neprijatnih stvari. Ja moram reći da brisu retre od neprijatnih. Što nije. A kad nisi ovo probao? Ovo je cock and ball torture. Pa da. Cock and ball torture. Nije nego... CBT. Brate, ne vidiš ovo. Dođi ti sleđa pa ne vidiš. Coming from behind. Lakše, lakše se istrpeti. Možda kažeš nisam video. Da, a ovo kad te zabije u zid, ovo je čist da ti vrti, a to je takav. Ovo je, da, specijalizovani website. Da, možda sam reći da drugi put bilo manje strašno. Zato što su me prvi put dobro ove razglavili. Manje bilo drugi put strašno, da mi je tad kita bila veća. Pa je duže trajalo. Kad sam bio mali, kratko je trajalo. Da, manje je bilo strašno. Manje žice su koristili. Sad kad sam drugi put otišao, ko kalem žice otišao dok nisu našli kraj. Da. Kalem žica piše. Spuštali kanarince dole u retru da vidite živi.
onog ruskog jazavića, što ga, što ga sipaju da guta. Tako. E, njega su ubacili u letar. 1648. Ma ti ne možeš da veruješ. Mi je problem, znaš, me nekad su to radili doktor u pol satu retru. A, isto, da. A, ublatili. Kao, koji sat u pitanju? Kaže on, ne bi ga ja ni vadio, nego je ovaj, kako se zove, Apple, ovaj časovnik, jako je skup. Pa rekao, dobro, šta da radimo? Ništa, kaže, pošaljite medicinsku sestru unutra da ga izvadi. Oni mi još više raširili. Sišla medicinska sestra. Kaže, ona, ušte ovdje super, dođite da vidite. Na kraju gurnula, pola bolnice ušlo u moju retro. Majko moja. Drugo, unutra, kaže, šta ja kažem, ovo? Ljudi, ja moram da pišem. Četiri drugi koje kocke našli da, unutra. Da, ma svašta su našli unutra, ti ne pričam. Ove, 1649. u Londonu, zbog izdaje pogoljeno engleski kralj Charles I. 1661. Oliver Cromwell, Lord Protector, je ritualno pogubljen dve godine posle svoje smrti, to što su mu našli tijelo, pa su onda to što je ostalo bukvalno odvojili kost od glave. Na godišnjicu zbacivanja kralja koga je on zbacio. To je, to se, to se može zvati još i osveta, totalno. To se zove bukvalno, da. Onda on kreće u totalnu osvetu. 1661. Poljsko-litvanska državna zajednica je ustupila Ruskom carstvu Kijev, Smolensk i deo Ukrajine istočno od Dnjepra. Pa onda ostvari Mojost Menaj između Velsa i ostrva Anksi, koji se smatra prvim modernim visećim mostom. Mm. 1862. Porinuta je prva američka oklopnjača u USS Monitor. USS Monitor. Da, znaš kako je jedno njih. Bronenosec Monitor, gledao sam ovaj odličan film ruski. Bronenosec Monitor. Britanski dom lordova je odbacio zakon o irskoj samoupravni. Adolf Dado Hitler položio zakletvu kao nemački kancelar. 1933. Krenulo bolje svima u pizdu materiju. Počeo zlatna doba. Ove, pa onda 37. povlači potpis sa Versajskog ugovora. Mm-hmm. Znaš kako se došao? Ako stavio olovku, krenulo se uvlači nazad masteru. Pa da, nije nego rekao, rekao je, pisao sam nevidljivi mastilo. Ne, samo krenuo stavio odluku i krenuo nazad, samo se ono Adolf Hitler i nazad. Retrocirstva foldal. Da, čekaj da otvore, čekaj da otvore, a of da bi mogu da kupi nevidljivo mastilo. Da, da, da. 56. Mm-hmm. Elvis u Nišu u studio da snimi svoj prvi album Mars i New York Studio. Elvis u Nišu. U Nišu u studio, kaže ovako, ovaj, na današnji dan ušao u RCA New York Studios da snimi svoju verziju Carl Perkinsovih Blue Suede Shoes. Pa je onda ovaj kako se zove, e to pesma inače ovaj plave pelesne cipele plave, postale plave su cipele, postale su cipele. Postale su deo mene, tako, tako ide, tako ide prevod. Evo je, plav, plave cipele. Ko je to pevao? Želimir Višnja. Želimir Višnja, da, da. Naravno. A i bila je ta Elvisova verzija, ne znam, znaš. Mm, manje poznat, manje mi je poznat. Ove, 1961. The Shirelles postale prva sve ženska crna grupa ovaj, koja je stigla na prvo mesto američke top liste singlova sa Will You Still Love Me Tomorrow. Stvarno prelepa pesmica. Mm, predivno. 64. Searchersi stigli na prvo mesto UK Singles Chart sa pesmom Needles and Pins koju je napisao Sonny Bono. Ove, kako su zvali ovo što su krali ne. Benzin 90-ih ove, sa srčešće evo ih srčešće srču da, da, da ove, 69. na današnji dan Beatlesi poslednji nastup odsvirali na krovu e pa e da, da mi je e da mi je ovaj kako se zove vremeplov da se vratim nazad i pojedem tortu Mire Banjac u vremeplovu i da odim na koji bi koncert otišao Final Damnation a otišao bi na, na ovaj, u 100 Club Punk Special i 77. onaj prvi punk festival, to bi volao da vidim. To bi otišao. Pa da. A u brate, znaš ti koji je to, to Clash, Damn, Pistols, Jam, Svilajnac. To bi što gledaš. Kako ne, to je ipak. To je koren moje kulture. Pravo si vidi koliko ti ima bendova. To je koren moje kulture. A ja bi sam proklet. To je koren mojeg identiteta. Proklet, ovaj, proklet sam zato što, ovaj, što te ljubim dobijam, a ko da gubim. Hteo bi da vidim ovaj, koja, gde ima najviše bendova na da može da se, evo, da se pogleda. Šta ima? Today Punk Special, tu ste bili. Dobro. Otvorili su Stinky to iz, iz, iz Francuske, zatim su to bili Damned, Buzzcocks, Clash, Suzy and the Banshees, Pistols. Ma mislim da dosta tih bendova zvuči kao govno u tom periodu. Da vidim Jam, treba to vidjeti, razumeš? Možda bolje ne. Možda ne, to... ja bih to baš volao tako da vidim. Ja bih tu, u tom, bio sam u klubu, razumeš, i onda gledao sam Baskokse, ali da. 40 godina kasnije, da. Ali ove, to je 50 godina kasnije skoro, da. Ali ove, volao bih da sam, da u tada to, to je trebalo biti tamo, jebate, to je baš ono... Da, ja bih se vjerojatno vratio na Mašinac i koncert 91. Ja bih se vratio na Mašinac... Incesta i grupe Incesta i grupe Paradox.
ja bih se vratio na 99. Mm. na koncert grupe Korozija, kad su isti dan svirali Martians i grupa Passion Play. Oh, da vidim ne. Passion Play. Moraš da vidiš. Da vidiš Marka Škorića. Zanimalo me kako ovaj mlađi, kako je nastupati sa Simfo Rock bandom. Jo, ja bih volio. U uslovima gorim koji nisu ni za punk bandom. Moramo pustiti ovde jednom ovaj. Ali mlađi. Dve pesme su mi omiljene. Dobro Passion Play. Passion Play. Svi oni koji su ugurali na svirku raspalih punk bendova u raspalom klubu. Da je tamo budu najbolji. Pa bili su dobri. Pa naravno bili tako tamo. Ono, su... Ja čak mislim da je možda tada Mihaljević svirao sa, ovaj, sa Passion, Passion Playom. A možda i ne. Možda dobre, neko dobre. Drugi. Ne mogu se, nisam siguran. Ali najluđe od svega što je našao sam ti poslao ovaj kako se zove plakat. Pa piše Korozija, Garaž Rock and Roll, Passion Play, Simfo Rock. Simfo Rock. Pa Martians, Novi Sad. Oni su samo Novi Sad. Oni su Novi Sad. A ja bih ga nije nikad znaš. Kad, kad, kad pustiš vidiš da jesu. Da. To je bila. Samo ću ti reći. Forgotten God on a sunset hill, your life is too much real. Ja, to je Passion Play. To je Passion Play. Sad ću se upucam u uret. Pozdrav za Marka Škorića koji nas ne sluša. Pucat ću se. Ako mu neko pošalje. Da znam, nisam zaboravio pesmu. Bre, slušaj ti, cara. Što si sad ušao ovaj? Pa što nisi u F? Pa ne, čak tako nisko u F. Čak tako seljački. Znači, ne ide u F, nego sviram G ovde. Tako I to su moje njegove rasprave. Koji akord ide na koji. Tako je. Moje su seljačke ideje, a njegove su bile cool. Prepametne. 1972. Paul McCartney, ali čači koliki to je. Inače, možda vam je on profesor na, na, ovi, na sociologiji. Na sociologiji, da. Mm-hmm. 72. Paul McCartney izdao svoju pesmu, a ti si čači ova muda. Šta, ti, šta, je, šta je zemlja? 72. Paul McCartney, u to vrijeme onako je izdao i, i ovaj kako se pevao Give the Ireland Back to the Irish za 24 časa od Bloody Sunday događaja kad je 13 Irac ubijeno od strane ovaj British Paris. On je pevao vratite ajde Give Ireland Back to znači sad izađe da. Ono nemam pojma da da Željko da, da. Joksimo ostavite Kosovo Kosovo je nezavisno da, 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 da. Zaslužili su da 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 isto je evo ti znaš zamisliš tako ma ne možeš uopšte ne to je jebik prvo ove... prvo mora realno to ti govori koja je bila njegova veličina u to vreme, jedna stvar, a i drugo, ono, da je to ipak bila, ono, koliko toliko demokratija. Da li znaš, ovaj, kako se zove, koji band se prvo zvao Wicked Lester? Mm. A na današnji dan 73. promenili ime i održali prvi nastup pod novim imenom, pod kojim svi znaju. Ne znam. Kiss. Kiss, kako se zove? Wicked Lester. Koliko je jadno. Koliko je jadno, Wicked Lester se zove. Da, Wicked Lester. Kiss, matori, prejako. A dobro, da. Prejako. Bee Gees izdali Jive Talking album, njihov prvi chart topper, pa onda 76. Ovaj, kako se zove, za, za muzičar godine od strane magazine Sounds izabran Mike Oldfield. Da vidimo šta još imamo, ono, brate, što se kaže, 82. Paul McCartney otvorio emisiju Desert Island Discs, kako to dobro, volim to, slušati Desert Island Discs? Ne. Meni to bi jako zanimljivo. Uopšte ne slušam ništa od toga. Desert Island Discs je emisija na BBC-u koja je već ono 5 godina. I onda ove, i tu poznate ličnosti pričaju o pet ploča koje bi ponijeli. Ali znam šta je. To je jako lepo. Znam šta je u stvari sad. Slušao sam, znam šta je. On bi ponio Elvis, Priest, Heartbreak Hotel, Chuck Berry, Sweet Little 16, John Lennon's Beautiful Boy i Little Richard's Tutti Frutti. Pazi, svak čas bi ponio Lennon ovo nešto, a posle je tišao da zameni tamo u publishing rights da piše McCartney Lennon šupački. Znaš šta, nije to, nije to šupački. Šupački. Bolje da on zaradi nego da zarađuje udovica. Iskreno, ako će me, ne, dobro, to, da, ima tu nešto. Ima tu nešto, brate. 88. Ona, Japanka, žena Japanka. Žena Japanka treba ostaviti gladnu pičku. Da, da, pizde je materina. Apsolutno se slažem. Neka gladuje. Da. Da, ne da ima par da poklanja bele brodove despotijama. Poklanja džoku mog. Znači, sve to naplaćeno. Prvo kad prođe pod mnog broda, mene sramota. Pa na, da je sramota, koliko je to jadno. A pa će ne to poklonila na prednjacima, jebate. Ona poklonila ono gradu. One to, to je bilo skidanje sa one stvari. Pa naravno da jeste, ali znači, šta je nama ikad se malo šta je nama ikad znači, kao, raspitaj se malo s kim se rađaš jadar. Šta je nama ikad poklanjano? Jel bi si ti raspitao o plemenu ono, u Djibutiju? Raspita bi se, Djokom. Neko kaže, hoćeš, da, hoćeš nešto za državu u Africi, da ja bi proučio šta je država u Africi. Jer odlučio bi vjerojatno da neću. 1988. Tiffany, I think we're alone now. Na, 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 na. Kako je dobro, ni u Bill Hicks mrze, to je bilo jako dobro. To dan, danas da provališ taj fazon kakav je ovaj jebeni ovaj Bill Hicks. Koji je fazon? Pa rekao? Nešto, ono kao, ono ne znam koliko ima 12, kao treba je, ono treba satana da je nabije kurac u dupe. Ono razumiješ tako? Oh, jebote. To je bio dobri stari Bill Hicks koji je bio, kada meni, a takvi fazoni više ne mogu. Ovaj. A ne može ništa više. Ne može više.
našali čovjek. 1988. Kako sam se smeo na onaj, deep fake ovog Schwarzeneggera i Elon Muska u doboju. Pa koliko je to smešno. Čovo nisam znao. To je prosto nevjerovatno. 1988. Tokom suđenja Holly Johnson sa ZTT Records, Holly Johnson iz Frankie Ghost of Hollywood, sa izdavačkom ZTT Records koja je izdala album kako se Welcome to the Pleasure Dome, se je otkriveno je da niko od članova grupe Frankie Ghost of Hollywood nije svirao na singlovima Relax i Two Tribes. Jer je ovaj uznamljeni su session musicians to make the records. Jevo mamu. Znaš ti koliko je to bilo prisutno. Znaš koliko je to puta bilo prisutno? Da, ali tad je otkriveno na sudu, baš ne. Ja mislim da čak, mislim da na prvom ovom plam orkestru da nisu svirali da nisu svirali uopšte ceo band. 1990. Nezadovoljni sa zvukom na reizdanju njihovog singla Sally Cinnamon. Cinnamon, Stone Roses su uništili svoje izdavačke kuće Revolver FM i sipali masnu farbu na preko automobila vlasnika izdavačke kuće i uhapšeni su i charged with criminal damage. Jao Bože. Pa onda recimo šta bismo još tu mogli da kažemo da je interesantno. Mm-hmm. 2013. Mick Jagger izabran za najstylish rock star of all time. Mm-hmm. Je pobedio Prince Davida Bowie, a Kurta Cobaina side više. Ja moram reći u stylishu. Ja se izvinjam, ja moram reći da je ipak Prince više stylish. Pa kako nije? Mislim kakav Jagger. Sam gledao, Jagger, tu nema priče. Juče sam na YouTube izleteo neki ono kratki reel, Prince na tonskoj probi 91. Pa on na tonskoj probi izgleda kao što ti ja nikad nismo izgledali. Tako je, tako je. Strašno. Jako je dobar. Jako a tonska proba zvuči do jaja. Ono, a debre, ne. On kad se štimo je ono... Prati, taj svira ko kojot puta 26, svaki instrument. Pa zašto svira i trubu, svira i ono, svira i duvački instrument. Multi instrumentalista ko ti? Pa ko ja, skoro, samo što ja malo izgledam bolje. Fukaš, mali, fukaš, a? Fukan, gospod magister. Fukan. Tak. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm. Ah. Transmisija za Nissan X-Trail polovni automobili uležištenje znači diferencijal za Nissan kako dobro zvuči uležištenje na alvadi.rs šta je ovo uležištenje molim vas da ovo reč nisam ti rekao mlađo nisam ti ispričao u nedelju upravo u Gomexu kaže jedan deda drugom pa nešto bi idu dede zajedno shopping se gledaju šta je naravno Kad su dede shopping sa rukama na leđima, to su oni, kako se zove, umareli, jeste tako zove? Umareli. Idu umarelišu po ovoj, kako se zove, po brodovnici. Umareli. Tako da kažem ti, kaže, šta, oni zapravo, zašto to ne može? Pa ne može, opozicija ne radi ništa. Oni kad je nešto, oni samo čekaju da bude neki nepovoljan trenutak za predsjednika Vučića. Oni to onda upozlotrebljavaju. Da, upozlotrebljavaju. Srce, drago. Onda oni to upozlotrebe. Upozlotrebe, kako je dobro bilo kad rekao je. Da. Upozlotrebljavaju čovječ. To je ta sličnost sa decom kad se ljudi toliko ostare. Ono, ko što Anton govori, škabete. Ali, samo tako si. Da. Škabete, hoću škabete. To su špagete. Špagete, da. Hvala vam, samo tako si, onda ste u fullu Beavis i Butthead. Nismo da očito poruke, čovječe. Evo ovdje još fanova U grupa, ima ih tačno nula. Ej, kako si govna. Čekaj, pokušam da nađem neki pro U grupa. Pa ima barem, ima. Evo recimo ovaj. Ima razum. Kaže ovako, U grupa svirala jesenas na danima lude. Ljudi, koji staračkog doma da su ih doveli? LP na 16 obrte. Poslije njih Minele Karlić došao kao osvježenje. Čist užas. Pa ljudi, morate da razumete. Što iz koji staračkog doma? Pa oni su ljudi imaju 70 nešto godina. Jebem u mater. Evo, dale, ja ti Kenjam što se družiš s fanovima U grupe. Johnny Kulušiću, niko to neće ponoviti. To što je idiot, jebi ga. U majku ti, kada vidim taj osmeh tvoj, ceo sve, dala si mi prvu ljubav, moj najljepši san. A, Majlija, pa to su na lasti puštali. Da. Inaš koju volim ja isto? Uzmi mi sve,
sve ću da dam, samo ne diraj mi. Ne diraj. Tu su mi dve guilty pleasure. Tu i ta snove ne dam. A, mislim, s kakvim ljudima posla najbolje ilustruje poruka koja glasi, nemate pojma, menež je najlepša čokolada na svetu. A jebi ga. Zapamtio sam ovaj broj telefona, poslijemo googlati, vidimo gdje živi, pa ću mi će ga prebiti. Ne, ne, uvedi, upiši ga kao sirotinja. Moje djece kao su gledali pažgete. Pažgete, pažgete, da. Škabete i pažgete. Dači da Vespucci je kod muzičkih grupa bitan prcostaj i da ima dobrih sisa na koncertima. Da li tu bitna ideološka poruka koju šalju grupe? A mlađa je dobar čovjek i ceni rif. Dobar rif, tako je. Razgrni ima tu dobrog rifa. Mlađa, Daško zaustavi ga, spustim u regler ili digni šta već. Mlađa, zašto nam to radiš? Tako nas često teraš da se slažemo s debelim i to još utorkom. To nije u redu što radiš. Slažite se, slažite se. Raznovrsnost. A vi ste onda ti guraš ljude meni u zagrlje. To je kao što mora, ne žele da glasaju za Vučića, ali kad vide koliko je opozicija nesposobna i samo upozlotrebljava. To je, to je. Samo upozlotrebljava. Ja želim da, ako ja želim malo i tebe ljudi da vole, a ne neka, samo mene. Hvala, neka ja, zavole i tebe, jebe mu mater. Ti si ti, a ja sam ja. Ko sam moja Srbija? Srbija. Spremite se da odrkate sve na Breskvicu što ste do sada, nakon što odslušate njenu pesmu za Euroviziju Orlo Gnezdovo. Molim? U Gnezdovskom orlu. Nima novu pesmu za Euroviziju. To je sad je valjda Euroviziju. Da, da, kreće, kreće. Tu. Ja, dobro. Tačno se vidi na iskustvo da se može vratiti nazad samo na jedan koncert, naravno ide se na one gde se Brena sreće helikopterom i to je to. Tako je Brena u Bugarskoj, a to je bugarski koncert. Brena. Da, to je u Bugarskoj. Što ne lođe do nas letela helikopterom, ja mislim Juna, jebate tamo. Da. Nju spustio, to bio desant, jebate na Sofiju. Ja mislim, čini mi se da je helikopter naše vojske. I bio bugarski vojske. Nešto mi se kao da pamtim da je ono bio onaj naš petograd. Ne, letao na drugu, okretao sa Lisa na drugu stranu, to je bugarski. Oni su imali, okretao se suprotno od smera Kazike na satu. Umro pila iza Lise. Da, pa čuli smo. Iza Lise. Umro je pre mesec dana, dve nedelje. Opet mi palo na pamet. Mene zanima da li je Brena bila na sahrani. Pileta. Da, ako je Brena otišla, pošto to meni, ja sam skontao nešto, da je to možda najbolja pop pesma Jugoslavije. Nije. Posle 9 godina kolač. Bolja pesma je što ne, jer ne znam gde si sad, da odem na tren i u toliko. Ali on je nekako... Wow. A što se tiče žešće malo verzije, nije bre bolje, ima bolje stvari. Kako je, ta stvar je baš dobra, jebate. To Brena, ali sad to je baš dobra pesma. To nije sad nešto kao dobro, to je treš, više, nije kao treš, to je baš pesma. To je više Slađana Milošević, jebi ga stres. Ma, kurčina mi je to, sad ništa, Slađana Milošević, ništa je blizu tako dobro. Ovo baš jebate, ovo baš pesmetina, jebate. Čudi me da nije bila još veći hit, mada je bila hit, ali mogli biti još veći hit. To je bilo... Ma ne, okej, ali je baš... Preja, dobra je stvar, dobra je. Pa Kim Wildasta. Da je Kim Wildasta, tako je. To je to, Kim Wildasta, da. Nema rođene. Simon Drević, trgovac, humanista, crkveno-prosvetni, dobrotvor, dobro je tvorio, ne znam da znaš. Dobrotvor je čovjek koji kad se izuje, jako se dobro osjeća kao tvor iz njegovih specifika. Dobri tvor. Franklin Delano Roosevelt, 1882. Ulof Palme, 1927. Švedski političar, ubijen 1986. kada je izašao iz bioskopa u Stockholmu. Gde je gledao? Sve gledao je, to možda čak i znaš ako si gledao seriju. Mislim da je gledao... Sam mislim da se ne govori što je gledao. Što je a to je dobro se na što je gledao i što je bilo interesantno. Pa policajca Beverly Hills 2. 86. mogu samo Keca da gleda. Mogu i dvojku. Mogu dvojku 86. Ja mislim da je prvi 84. Čim sam ponovno pregledao disku ovoga filmografiju Johna Landisa. Kakav on car čovječ. Svi filmi su dojaj, svi su različiti. Svi su dobri filmovi. Svi su različiti. Landisovi svi. Svi se zaboravi da je njegov Tri Amigo se jebati. Njegov. Je to zaboravio. Svaki je dobar film. Genijal. Genijalac. Ko ja? Svi gledali njegovi kasni iz 2000. Svi Stupid. Jesam. Mi Stupid isto dobro. Svaki film je dobro. To je bio teški flop, razumeš? Pa dobro. On je zapravo zadnje tri filma koje snimio su bili teški flopovi, zato više on ne radi, nisi snimio ništa 30 godina. Zašto filmovi nisu, zašto njegovi filmovi pametni? I to se još se skonto kako nema tih tako nema tih velikih reditelja iz tih takozvanih film school reditelja. Oni oni se više ne režiraju, samo ovi što su režirali TikTok spotove sad dobio priliku da režiraju. Pa da. Da, pametnih više nema. Sve Walter Hill zadnje snimio je, jebote. Pa snimio sad nešto skoro. Da. Ovaj naš hoću da gledam Zemekisa, Landisa, Voltera Hilla, Joe Dante, a tu ekipu te genijalce. Ovog McTiernana je. Čekaj, što ne bi gledao? Na kraju krajeva, Carpenter nešto sad radi. Pa
Pa nije skoro. Je, ono, nešto sad radi. On samo nastupa nešto. Sad nešto radi, baš sad. Mm. Misli će izaći neki film. No. Mm. Otred izađe na Sferatu, treći remake. Sad krajem godine se sa ovim Skarsgårdom će da glumi neki od nekih Skarsgårda. Pa to će izgledati dobro. Ne, mislim biti lepo. Ja se radujem tome. Ja imam tek 28. Kad ti šta ti imaš? Njega ne moraju puno da buđe. Samo me ne jede nedelju dana i sve mu se zalepi za lice i to je to. Taj Skarsgård, koji od njih? Ovo je što igrao It, ne taj. On je mlađi, jedan od najmlađih je bio, ja mislim, bio It. Ja zaboravim, nije Stellan, Skellan. Ne, Stellan je Čale. Da, jedan sin. Je li tako? Bil. Ima ih tri, evo te, ili već koliko, dva. Bil. Jedan je igrao Tarzana, jedan je bio lep u... Ma igraju sad na svuda. Moja omiljeni filmski Tarzan je Rocko Siffredi. A do. The Shame of Jane. Ovo, kako se zove... Moj omiljeni Tarzan je Bo Derek. Bo Derek. Kaži mi, mlade, ne, ovaj... Gene Hackman, 1930. 28. Ruth Brown, pevačica. Pa ukus skroz, da. Da, on, dobro, on je čovjek u penziji. On je, pa jest. Hoću da umrem u penziji, neću da umrem radeći. To je, Veljko Vlajsavljević, slovenački ginekolog i akademik. U bok te. Pa Phil Collins je rođen 51. godine. Phil Collins, 51. godine. Engleski muzičar. Još mi je on stariji, jebote. Muzički producent i glumac. Da, ja sam mislio da on prati, kažem. Ide na jaja taj čovjek, nemam pojma. A i meni je bio šuvanje šupak. Ne, zašto. Mislim, na današnji dan ko je rođeni Andy Steve Anderson, iz... 51. godišnje. Andy Anderson? Iz kog benda? 51. Mm. Čekaj da vidim. Andy Anderson bi mogao da bude, ne znam, ne znam, iz kog je. Iz grupe Cure. Andy Anderson iz Cure? Ne znaš. Ne, ali ja zaboravio sam, ali ima Steve Marriott i Small Faces. Kad smo kod roka, i to domaćeg roka. Kod domaćeg roka. Da, čovjek koji ovako zna napraviti atmosferu da dođu dobre mačkice starije na njegov koncert. Da nije možda, ko, ne znam. Darko Rundek? Ah, voliš da ti si na Darko Rundek? Kako ne, volim. Kako ne. Na današnji dan rođen. Za mene nema ručka. Za mene nema ručka. Phil Collins rođen je, još ko bi tu mogu da bude. Stari govnari šljemaju. Kod da, Mark Eicher iz American Music Club, on je bio skoro u Beogradu svirao i Angie Stone 64. Ti ljudi jetru nemaju. Uredno pišaju bide. Svakog prokletog radnog jutra. Aco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Alarm sa mlađom i Daškom. Evo, dale, ja mudrujem o tim najboljim jugoslavenskim paropot. Tu bi svakako bile, znači, ta Brena Lisa, pa bi bila Zana, recimo, Mladiću moj, ja bi pa bi bila, Zanom, recimo, on. Via Tala Sarma, Stidljiva Ljubičica, Stidljiva Ljubičica i pesma. Osvrni se na mene. Ja imam vremena, uvijek me možeš, znači, lako, znaš tu stvari. Da, odlična stvar. Ovo je Bunar. Nije, baš je dobra. Nije bila hit, ja bi ga. Pa dobro, je. Mora malo da bude hit, ne sad imao, brate, stavio bi ja slatka malo od fleke, ali niko nije čuo. Pa, odlično je. Ali kažem, mora neke ipak da su bili hitovi. Hit hitova nam treba. Treba nam hit hitova, da svi znaju pesmu. Ali ovo stvar... A je ratno dodirni mi kulena. Dodirni mi kulena, da. Potpuno je normalno da ljubitelji u grupe Alisa i Brene ne vole Azru. Nije normalno. Baš, to je baš čudno zapravo, kao malo bolje. Pa da, mislim, da, da, da. Kako je mlađe, dobro skino Škorić u prepotentnost. Ljudi, Orlovo gnezdo je nova, veseli se, gnezdo rode. Olof Palme gleda neki domaći film, misli se na švedski domaći film. Da nije švedski akcija, ne gleda. Prečito sam jučer kako je film Guardians of the Galaxy popravio život mnogim zaboravljenim artistima usled replaya starih dobrih pesama. Treba nam takav film za U grupu. Mm-hmm. Ajoj, kako bi to bilo slatko. Kako ne? Mlađo, nemoj me zasmijati sa Rundekom, mora sam prekinuti seriju zgibova da ne bi pao sa šipke. Da ne bi bio prejak. Mora sam prekinuti seriju zgibova da ne bi bio prejak. Znam se to. Olof Palme gleda, slušaj, Olof Palme gleda film Broderna Mozart, braća Mozart. Evo, zna si šta je gleda. Evo, gleda, zna si šta je išao da gleda. Da. Phil Collins sa Genesis je bio dobar. Kao glumac bolji, ali ja sam bio dušen kada je nakon nastupa Band Aid iz Londona Concorde proletao Atlantik na stupu New York. Jeste. Ne, vidite. Ne. Ja si gledao kako on dobro, on je super glumac. Je. Ma gde nije onaj? Gledao mi film The Frauds. The Frauds, jako. Kako to meni morbidan super film. To je odličan film. Odličan. To je jedan od dražih filmova. Odličan, The Frauds, super film. I on je genij, odličan glumac. Mislim, da, baš je dobro. Ljudi, ima nešto. E, kako se zove ono sa Jelicom Sretenović, sjajna pesma. Minja, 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 minja,
Mnjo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 n
suncu na pola, da te da, gurnem sa litice, presečem na pola, motornom testerom ruke da ti sečem, a supornom kiselinom lice da ti pečem. Da ti kožu zgulim sve do kosti glave. Da, posebna priča koliko ono, koliko nervira I koliko, na kojem, šta ima tu Jelici Sretenović da toliko ide na jaja? Mislim da ona možda toliko privatno I ne nervira koliko zapravo uloge njene su bile da nervira. O konta što? Poludeću zgroje pronašao. Znači, ona što neće da izađe iz... Mikela Lopoverov. Mikela Lopoverov. Pričali smo tome I ovaj naravno našao. Naravno da je uzeo I našao I da je... Čekaj. Mikela Lopoverov profiterov. Vreme stranih plaćenika I domaćih profitera nije barem ne po ovom grafitom I mu išlo ni rock and roll. Da. Naravno, samo ukoliko pristanemo da I rat I hiperinflacija I sve prisutni kriminal budu light motiv muzičkog refrena igra rock and roll cijela Jugoslavija. Među rockerima se još I mnogo pronaći političari, ali među političarima sve manje rockera. U ostalom, samo je drug Tito bio sposoban da ushićene nacije čestite svoj rođendan. Da. Šta kako veze ima? Nema njih. Ne znam, vjerovatno ima nešto, ima neka veze sa nekim trenutkom tada. Ispod ima zapisano Milutin Vukilić 021-577-739. Njegov broj telefona? Miki, ja se zvam Milutin Vukilić. Da, ne znam. Ne. Polutić broj telefona. On je svirao, imate ga u ovoj, Bogicinoj rock ovoj enciklopediji. Kako je rock profiter? Ne, a kakav rock profiter? Ko je to? To je čuvena Slavkova izjava. Pa on nije video žutog dinara. I upravo je bio da nije video stvarno. Ali najlođe on je baš bio entuzijasta. On je svirao u sinovima sunca. Da, sve neka svišta kulu smo pričali o tome, smeli se I onda kao I tamo smo I kaže kao, ma imam kao naći ću ga negdje, naravno. Naći otvorio čitap I našo ga je. Obožavam. Naravno. Ajmo, Ako laže koza, ne laže zgro. Staro pravilo. Kaže. Ove, evo ja, Trash I Jet Metal, potvrđujem da je album Osvrni se na mene, odličan, imao sam kasetu. Ove, Guardians of the Galaxy, prvi devet, kod ste vi pravili soundtrack? Ne morate gledati, ali soundtrack da pustite sebi na Jubitovu. Hoćemo. Da, da. Ove, ne, vidi. Što bi rekao Noel Gallagher, ako prodajete mnogo ploča, ne znači da ste dobri, a pogledajte Phila Collinsa. A ne nego, sad sam nešto htio vezano za prethodnu poruku, ali sam zaboravio s čemu je bilo. Ja sam radosna boje I paraf pobuna bubujec, to su dobre sve stvari, ali ne kažem, nisu bili hitovi, ja ga bojam. Mlađo vreme. Vreme! Times. The times. The times. Let's see the time. Da vidimo mi šta ćemo sa vremenskim prilikama. Hoće li biti medenog februara imali kraja januaru? Kaže profesor dr. Jugoslav Nikolić tvrdi kune se u majku I da je sledeća situacija što tiče vremenskih prilika. U Srbiji trenutno minus 4 u Subotici, toliko je I u Somboru, u Novi Sad minus 3, Zrenjanin minus 3, Kikinda minus 3. Moram reći da zemlja je dosta meka. Kad zemlja recimo, je meka. Ako želiš preseći put preko travnjaka nekog da brže stigneš kao kasniš na posao, nije ona smrz kakav si navikao. Tako da Loznica minus 4, Mitrovica minus 3, Valjevo minus 4, Kvagojevo je bio heavy mraz. Ja sam jutros mlađio polivao staplom vodom ovu kako se zove. Šoro si po autu. Šoro sam po autu. Šoro si Lucifu I Kevin G je Sony Fesha rasi odradio. Da, odradio sam. Četiri valje. Na prvi grenje. Kragovac minus 6. Pa znači, zbog toga ti nije greja. Da, nisam bio dobro za Šoro, sad jesam. Nastavite kolega od minus 5. Veliko gradište minus 2, Crni vrh minus 5, Negotin minus 2, Zlatibor minus 5, dok je u Sjenici minus 10. Požega minus 4, Kraljevo minus 3, Koponik minus 10, Kuršumlija, Kruševica, Ćuprija, a minus A4, Niš minus 1, Leskovac minus 3. Koliko je u Zaječaru? Dimitrovgrad minus 5, a Vranje minus 1. Prika, jutarnje temperature jesu minus... Ali su zato dnevne plus. Dnevne će biti 8, 6, 9, 9, 13, u subotu čak 13. All right. Tako da može da se piše o početku medenog februara. Medeni februar. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program.
Velika muka moj to. Jeste, jeste, jeste. Pređeš igricu. Da li da idem sad ponovo iz početka na harder settings? Jer se ženja vrati. Ženja se vrati, viću ne igra na najteže. Tako i ti u životu. Da, sad isto to samo s više drame. Mora to isto. Isto to samo s više drame. Mora više drame. Uh, čoveče. Malo, malo ljubavi i mržnje, što bi rekao. E, tačno se vidi da nikad... Tačno se vidi da nikad niste bili sedmogodišnje devojčice. Najbolje pesma svih vremena, hajde da ludujemo. Hajde da ludujemo ove noći, hajde torcidi da iskopam oči. I ustaška krv kao čokolada, to mi se dopada. Molim vas, ko je rastao 1990? Zna samo tu verziju. Zna samo tu verziju i zato je debil. Da, da, da. Da. I čuvenu. Italija, Sicilija, Šumadija i Srbija. Nikad neću razumeti šta je to značilo. To mi smo opet, to je mafija. To su pevali. To mi smo mafija opet. A mafija, vidiš kako si mi... I sad si mi počeš u glavu. Znači nisam mogu nikad nikakvu konekciju pa da nađem između Italije, Sicilije, Šumadije, a to je kao da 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 to što Italija i Sicilija, što je Sicilija u Italiji mafija, to je Šumadija u Srbiji. Nazovi danas svoju mamu i ja ću svoje da se zahvalim što nisam debil. Da da da. Bukvalno kako smo mi šanse imali, budemo debili. Se zahvalim, nazovi majku da se zahvališ, bukvalno svaki dan treba to da uradiš pred. Da da da. Ovaj nego mladine, pita si me. I mi imamo McDonald's, gde je mama? Jebote, pevanje, mi imamo McDonald's, gde je mama? Mi iz Novog Sada pevamo njima da mi imamo McDonald's, a mi nismo imali McDonald's, imao ga je Beograd, jevete. Mladene, podsjetio bih te na to. I Sveti Sava Svetog duju jeba u bulju. Vidi ih, mladene, još 65 dana do svečana. O, dobro je kule. Kako izgledaju, a? Odlični su kule. Dynamite plenty. Kako su dobro. Sad su počeli njihovi takozvani garage days. Da. Pa nismo, zaboravili smo za Svetog Savu. Zaboravili smo za Svetog Savu ovaj pesmu, pa... Mi imamo Svetog Savu, a vi Svetog Duju, Sveti Sava, Svetog Duka, a u Bulju. Klasika, klasika. E, sad ćemo nimo, šta je bilo? E, počelo suđenje ovo malom. Sad ne, ne malom, izvinjam se, roditeljima. Da, da. Aj, vidjet ćemo, tu imaš dosta dobrog gadiluka. Aj, da vidiš. Ima dobrog gadiluka, pa možemo se malo osvrniti. Koliko će to biti užasno i kako, znaš, ono... To, ja znam šta već će već biti. Već ne, već jeste, ali sad ćeš videti druge lejere užasa za koje uopšte nisi mogao da vidiš. Pričali, ono što smo pričali... I svaki dan zašto želiš da se oceliš odavde. Ono što smo pričali... Samo će pojačavati tu želju. Zašto je to specifično srpska baljotina i ne može se podvede pod... Pa to se moglo desiti svuda u svetu skroz. Moglo je, ali... Da, moglo je, ali ovo sad dalje što ide, sad, to je posebno naše. Specijalitet skaljuge. Fukaš, mali, fukaš, a? Fukan, gospod magister. Fukan. Tak, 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 tak. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm. E, u 9.00 na početku right. drugog sata. U 9.00 na početku drugog sata koji se još negdje naziva i treći sat, u nekim nomenklaturama, jel, tako to ide. Uh, bre. Ove, kaže, sećate li se ostalih hitova? Kaže, se sećate, je se sećate hita s one strane Drine gde padaju mine, gde mame i tate kolju Hrvate, tamo preko Save gde padaju glave, gde bake i deke puštaju rakete, gde džipovi beli beže dok su celi. A to su kao UN džipove. Da, meni u mom umu klinicu 90-ih ovo u istoj kategoriji bilo sa uskliknimo s ljubavlju, pa, svetitelju Savi. Nema mi to razdvajati, to je ono, to je soundtrack ono jezivog detinjstva. E, mi smo imali ovu... Dan kad su boje nestale u mom životu. Mi smo imali ovu pobunjeničku Sveti Savu ko bilo jebavo, pa je bilo ono, si normalan, jesi normalan, šta to pričaš? Ne slučno. Ovako bi ti srala prošle godine za Tita, ali sam serim za Svetog Savu, jer sam ono, poslušnica. Večita. Ovej, mladene. Kad smo kod specijaliteta i ovih, kako bih rekao, lokalnih endemskih ovaj, pojava, počeli suđenje roditeljima Koste Kecmanovića, osumnjičenog, da je ovaj, osumnjičeni da su jel, svojim zanemarivanjem i da. Optuženi zapravo, da, da su svojim zanemarivanjem i postupcima doveli do toga da njihov maloletni sin koji krivično ne može biti odgovoran počini masakar u školi. I sad, ovaj, ono što je dosta interesantno bilo je da je odlučeno da suđenje bude zatvoreno za javnost. To je nova odluka i sad ono što je jako čudno, ne zna se tačno u čijem je to interes. Oni su rekli to u interesu javnosti, samo što meni nijasno kako to može da se, koliko ja znam, neka me pravnici isprave, da li je moguće da, ko zahteva u stvari, ko zahteva
tajno suđenje. Ako odbrani to nije važno, ako okrivljenima to nije važno, ako javnost ima, pokazuje interesovanje za sud, jer svakako pokazuje, mislim da se vidi po, po ne znam, praćenju medija, da li, da li jedna od strana može da, ovaj, ali mi nije jasno kako, pošto sad advokati i tužilac, i tužilac, i ovaj kako se zove, i advokati odbrane su rekli da, da njima javnost suđenja nije problem. Da li sudija može da donesu odluku, mislim, naravno sudija donesu odluku, ali kako obrazlaže tu svoju odluku? Zašto je, recimo, suđenje zatvoreno za javnost? One, oni su kao razloge izneli da nema potrebe uznemiravati, ne znam, mislim, javnost želi da bude uznemirana na taj način. Nisam primetio da, u stvari, hoću kažem, nemam utisak da u slučaju ovoga konkretnog ovaj predmeta može da dođe do nečeg što će, što, čime će javnost suđenja da kompromituje ovaj tok suđenja, razumeš? Nije sad da je u pitanju nešto da je, znaš, kao da, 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 da mogu neki da, da se utiče na bilo koji način. Sve, sve manje više, znaš, kao ovi okrivljeni su u pritvoru. Mislim, ne znam, ne znam, ne znam šta je bio razlog da se, da se... Da. Ali opet s druge strane, da, da, znaš šta je tu? Zatvaranje suđenja za javnost je, do, do, je poslužilo samo kao bolje ogledalo, bolje ono, kao neka vrsta onog kontrasta, je kako ti kad, kad snimaš neki magnet pa ti daje kontrast da se bolje vidi. Da, da, da. Ovaj, to, to što ćete vidjeti tako. Ovde, ovde još bolje je i javno, tajno suđenje još bolje istakla nepravednost i, i korumpiranost i, i odvratnu medijsku situaciju, jer su svi režimski tabloidi imali ovaj, kako se zove, bukvalno u realnom vremenu prenos i sa zatvorenog suđenja. Da, i, da. I, to, i to onda naravno umesto otvorenog suđenja za javnost u kojem bi ljudi mogli da vide, kako ti kažem, u kom bi ljudi mogli da vide bez posrednika šta se tu dešava i da, recimo, profesionalni mediji o tome izveste na profesionalni način, ovako smo dobili nekakvu tajnu koja služi ovim lešinarima da samo prave veći senzacionalizam, no, i da glume, no, ovaj, znaš, da, da, da dobiju na ekskluzivi. Mm-hmm. I to se baš juče vidjelo, i to je ta svinjarija koja je, ono, koja, mislim, znaš, onko naravno tablet novinarstvo postoji svuda. Ali znaš, kao kada, recimo, kada, da, da se desilo u Lupansu u Francuskoj, ovo isto, i da, da francuski neki, ono, tabloid hoće da kopa ovaj podatke, to bi ono izgledalo drugčije nego kada se vidi iz apsolutno svega, se vidi da se ovo, da, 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 da neko iz tabloidnih ono redakcija je zapravo pandur, je zapravo u tužilaštvu, je zapravo ono blizak čak i sa možda sudijom, i to onda dobije posebnu dimenziju da, da ti se iz toga ima objasniti da ono kao pogledaj koliko je moćan, moćan sistem, stranka, da se ne lažemo, znači ono sve dobije. Ja ne znam zašto to njima odgovara, znaš. Da li, da li oni, da li njima odgovara da mi u apsolutno svakom aspektu svog života osjećamo prisustvo i snagu stranke? Čak i u ovim stvarima koje su potpuno negativne. Da. Znaš, i ono kao, zašto ste ovo sad uradili da bismo mi o, da bismo mi o izveštajima sa suđenjem mogli čitamo samo u vašim tabloidima koji znamo da će kad dobiju podatak, a dobit će pravi podatak, koji će ga pervertirati, do, doraditi, dolagati, još će da ga onda još malo, ovaj, kako se zove, kako bi rekao, jednostavno će da, da ovaj, na, na kraju će nam ono isporučiti neku iskrenutu sliku. Da, da. Čak i kad imaju, pazi, jedini, jedini će imati od svih. Jer, znaš dobro da neko ko radi za neke prave medije nema veze, dok će ovima da, da će bukvalno i zatvorene sudnice da, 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 da javljaju realno. Ili neko njih će tamo sedeti ko, ko ovaj. Da, da. Naš nije mi jasno. I ovi su juče, naša atmosfera je bila jeziva, prvo bilo prvo ovo, kako kaže, suočanje, prvi put su se videli, prošli su jedni pored drugih, ovaj, roditelji, roditelji ubice i roditelji ubijenih. Ne, jedno se kao, ne znam, otac i majka dečaka ubice krili poglede. Pa mislim, ja sad ne znam, znaš, ima, ima to sad onako kad se, znaš, kad se, kad, kad se morališe po meni, a šta misliš, šta, da li bi roditelji ubijeni deca volili da su im ovi prišli i nešto rekli u pičku, ono, znaš, šta ima, ima tu, šta bi tu, šta, ko je sad pravo, nema sreća, bez da branim roditelje, poste, kecmi, šta su mogli, nema, tu, pa mislim, tu nema nikakve, šta su mogli da što brže prođu tuda i da, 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 da se prebace u formalni deo celog sastanka, a ne u ovaj neformalni, ili šta drugo. Mislim, da su prišli, da im ne znam, ne, ne znam scenariju pred, u kom su nešto mogli pametniti sebe. Predlog je da otac dobije 12 godina, se traži zapravo, majka 12 i po, dve, i po. Dve i po i po tri godine vlasnici ove streljane. Da. To je, to je svi neka ideja, to je zahtev tužilaštva. Vidjet ćemo šta će od toga zaista da, da izađe, ali da će krenuti užasna ono kaljuga i da ćemo se nagledati sranja, to što si rekao, to je, to ne, je sad samo se sad od jezivih stvari, sad, pa sad jezivi, kreće, da. Sad, sad će vidjeti sva slušaj, neefikasnost i ne užas, samo neefikasnost, sad će, užas, ja, evo, ja ti predviđam da ćemo u roku od, roku od 7 do 10 dana imati već one, onako baš one pornografske detalje, da.
iz života, znači biti naš biće tih tako biće se rečeno sve osim toga da su oni jako bliski SNS-u na primjer. To neće se ja, primjer, šta znamo o porodici Kecmanić? A po blicu šta znamo o porodici Kecmanić? Dečak Kubica potiče iz ugledne porodice, otac mi je poznati radiolog, majka profesorka mikrobiologije, ima 11-godišnju sestru koja takođe ide u istu školu. Nakon što je majka počela da obilazi notare po Beogradu, otac tražio da ga jedan posti u pritvor, sud je odlučio prvo ocu da zabrani raspolaganje imovina, a nešto kasnije majci. Sve tako, znaš, majka i njena ćerka su prošle leto vraćene iz Zvaničnog Brda za Prohorčinski, jer su tali da izađu u Srbije. Otac Vladimir se nalazi u pritvoru 3. maja, utvrđeno je da majka ima 3 stana i garažno mesto u vlasništvu. Znači, okej, znamo da su Punišići, da su pre... E, ali sad onako, znaš, ako hoćete već da budete kopači po porodici Kecmanić, ajde da vidimo njihove političke veze. To neće nikad. To nećemo vidjeti tu. Ali ćemo zato, znači, ali ćemo zato pošto nisu na neki način i gurnuti pod kola, a s druge strane nisu, jer možemo samo zamisliti šta su bile razlozi i kako su gledali posete tom čoveku u zatvoru od strane raznih ono ovih kako se zove, kako bi rekao, ono strongmana pa da, koji su ono ti kao znaš da, ti znaš da proces za zataškavanje koji postoji u različitim prijatelj sa Zlatiborom Lončarom pa da prijatelj sa Zlatiborom Lončarom kako će oni znamo isto koji, po kom nadinku je poznati kao ga je stekao da, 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 da. I znamo koliko tu ima sigurno kako da kažem medicinske ove, korupcije da se najblaže moguće izrazim i to da su oni Punišići to sad se to stalno ističe sad će prilike ići će se pa da se podigne odijum da siromašna rajih mrzir su bogati a nećemo nikad utvrditi to kako su to stekli i koje su njihove političke veze sa moćnim ljudima i zašto to sve izgleda tako kako izgleda, a onda će se krenuti u obesmišljavanje. Znači, to apsolutno možeš znati da će u narednih, recimo, 7 do 10 dana krenuti po informeru ono, znaš, nešto, evo koje sajtove posećuje majka, znaš, voli ovo, imala, krenut će se u pornografiju, krenut će se u taj neki ono, u taj moment, evo, ne znam, nabavljaće još neke gluposti, evo crteža kostinog iz sveske za ne znam šta, tu ćemo onda tek vidjeti do koje mere su ljudi, kvarljiva roba, u smislu do koje mere će ljudi koji budu imali bilo šta za trgovinu to prodati tabloidima. Ma naravno. Znaš, koliko će biti i onih, recimo, biće jezivih biće, detalja iz, biće, pazi, su iz učionica. Ja smijem da se kladim, da će biti ono tipa, evo šta je, nabavili smo od roditelja jednog od drugova ovaj kako se zove Koste Kecmanić smo nabavili neke slike smo nabavili neke njihove sa nekog rođendana mislim ne brinite to taj ono kao ideja da će ovaj Vučićevština imati neki problema da nabavi materijale koji zapravo nisu ništa, koji su zapravo potpuno relevantni za slučaj, koji su nažalice, ali će krenuti sada da bombarduju javnost ovaj trivialnostima koje će se graničiti s pornografskim. Što je dobra ova sveticeta, što me uzbuđuje njen ples. Alarm sa Mlađom i Daškom. Poison Heart, Ramonsi. I Poison Fart i svašta smo. Ali Mondo Pizdaro, čuveni album Ramonsi. Da li masovne ubice ponavljaju delo posle izvesnog vremena kad se vrate slobodu s drugim identitetom? Ne, mislim da baš nije bilo takvih slučajeva, koliko ja znam. Mislim, ovo je specifično, ne verujem da ćemo ikad više vidjeti ovoga momka u bilo kom kontekstu osim da mislim se način da on zauvek ostane iz odnosno institucionalizovan na ovaj ili onaj način ali ovaj kaže ovako tužilaštvo je tražilo ovaj ostaje juče pri predlogu da suđenje bude zatvoreno za javnost. Razlog je da će možda saslušavati maloletne svedoke, to je bio povod, a odbrana potom rekla da se više neće saslušavati maloletnici i osjetljivi svedoci, pa idem odluka, nije jasna i u osnovnom kraju krajeva postoje suđenja koja su otvorena za javnost sa delovima koji nisu otvorene za javnost. Da, to smo imali uvek. Znači, ti u principu suđenje, ja mislim, trebalo da bude otvoreno za javnost po defaultu i da ti onda možeš da prisustvuješ kao javnost, mislim, baš suđenju, konkretno da građani ulaze u sudnicu i da ovaj kada ide deo gde je recimo nešto osjetljivo kao što je saslušanje maloletnika onda se ovaj učini ovaj nedostupnim za javnost i isprazni se sudnica odnosno samo nikoji moraju da budu prisutni da bi tehnički teklo saslušavanje. Da li si ti možda u čem mlađe u video? Ne. Pored ovo što je meni bilo jako interesantno Nestorovićeve odbornike u Skupštini grada Beograda. Ono što smo juče pričali kako oni to nije mi jasno zašto ste prave to da oni nisu nešto Vučićevo, kaže da im treba taj oreol kao pobedni protiv Vučića. Onog lika čovječa što ga je, ali kako to dobro da čitao, ta scena tih kretena, ta kaljuga medijsko, političko, ideološko, poslovna, da ih nazoveš, to političko podzemlje, razumeš, taj, to je stvarno neki ono duboki politički underground koji kod nas
u našem slučaju bio iz šahta ono na površinu i zatrovo politički mainstream, pa tako ta sva kao juče je na svom Instagram nalogu Branimir Nestorović došao do cepanja pokreta ovaj Nestorovićevog, koji je kao naš sad treba deo koji će se prikloniti Vučiću i deo koji će ostati za sledeće izbore da glumi sistemske pobunjenike protiv sistema. Da, mislim kao da to nije unapred dogovorena priča, ona da vidite tog nekog je, mislim da je Jerotić koji odjednom se setio da zapravo njegova ona ideologija je jako bliska je i da što bi rekao moja ideologija besmrtna što bi rekao šef. Je ovaj bliska ideologiji vladajuće kaste. Ne, ovaj protivnik je ali ne, ovi koji hoće da idu, znaš, pa ne, ovi su, Nestorovići su, ima raskolnike. Sad kao, baš se odmah istog momenta kad se pojavio raskolnik, se pojavila i... Tvrdo krilo stranke koje nema nikakve ideologije. Video snimak iz večeri izborne noći kada su ovi saznali da imaju, ne znam, 6-7 mandata odbornika u gradu, pa sad intervju koji je sa njim pravio srbin.info, znaš, to ti pričam, ta mreža tog ono đubreta. Na, onda, kada je za Srbin info i taj Jerotić ili reći vajte zovemo Jerotić, ne mogu se sjetiti kako zove, koji je taj prvi, kog sad treba, kao kog navodno Nestorović sad blati sa svog Instagram naloga, evo što je on pričao, se, a stvarno više jadnost, gde ovaj njemu kaže, može jedan intervju, kao može, ajde vamo, dođi vamo, brati, sad ovaj ne zna da ovaj već uključio snimanje. Da. Ovo je već uključio video snimanje, sad oni idu kao, ajmo ovdje kroz ovo, vratimo tu gore, jo, brate, nemoj gore, hladno, ajde, šta fali, malo se prehladiš, šta, kao, ma, u stvari, upravo si, aj, koga ja vidimo, brate, da, kao, u tišinu, da mu da intervju. I sad dok idu, čuješ njega koji govori tom liku, mislim, jebali smo i mamu, čoveče, sa še, ja nisam ni veo, sa šest smo ušli, čoveče, o, a sad ću ja da jebe mamu Nestorović, kakav ću keš da uzmem. To govori kao ja, gledaj pa kako to govori. Gledaj kako ću sad da izvršim ovu pljačku ovde. Da, kako to govori? Jadno, bre, ono ma socko sve tako. Znaš, sve je ono igro kad se tako. Joj, kako ću keš sad, kako ću kintu sad da mu uzmem? Jao. O, deco, kako sam zao, zarobio sam Deda Mraza. Znaš, ono koji ste koji predstavljaju. Da, ja. Ajmo sad svi da zovem Deda Mraza da se brzo vrati, deco. I tako da to je, mislim, evo kažu, a sada Blic je pitao čoveka in the know, Vladimir Đukanović, koji kaže, ne brinite, SNS već ima većinu u Beogradu, mora da se priča sa Nestorovićem, mi već imamo većinu, samo je pitanje koliko je to konkretno i koliko je to u redu, koliko je u redu. Jednostavno kaže, mora se priča sa Nestorovićem, mislim da ako kaže ne, da će to biti greška s njegove strane, to je jako loše. Da je ako procijenio, jer jednostavno maltretirate građane da ponovo izlazi na izbore. Jednostavno maltretirate građane iz Laktaša da ponovo izlazi na izbore iz u Beogradu. Mislim, to je stvarno pakao. Ove, ako Nestorović kaže nešto, još imamo evo, klačar i ga isklačario, SNS želi da izbegne tesnu većinu, pa čekaj, kakvu drugu većinu možda ima ako ne tesnu? Mislim, SNS je prilično loše stoji na beogradskim izborima i sad kao da bi oni drugu većinu ne mogu ni da imaju osim tesne. Sa sve SPS-om i Nestorovićem to je tesna većina. Mislim, ne znam šta je za njih tesna, šta ne tesna u uslovima SNS-a. Oni su navikli da, mislim, Vučić ih kandri tamo da moraju da imaju 2/3 većinu da bi se smatralo da su postigli da, ovaj rezultat, jer je on genij, mislim. On ma naravno, manje. Tako je. Znaš, ali ta priča da će oni sada... On ne radi se manje. Ne radi se manje, ne ume da se ponaša. Mislim, bilo mi je to sve jako mi je to čudno kada krenu priča, znaš, jedno pa bit će kao ponovo. I oni sve tako, sve, znaš da ovaj radi sve dok ne dobije istraživanje. Znači on mora u tom limbu između, znaš, kao pošto kogod mu brzo radili istraživanje, nema ućemo ih istog momenta obave. Sad imaš neku situaciju da uvijek čekate 24 časa, ali opet se, kad govorite nešto mora da izjavi, onda kao vidjet ćemo da li ćemo ići na nove izbore. I onda to priča dok ne dobije rezultate nekog istraživanja. Sam, ja ne znam koji su mu to rezultati pokazali da kao bi bilo dobro po njega. Sve, da li isto istraživanje pokazalo da bi bilo dobro po njega da ne izlazi na izbore ili su istraživanja pokazala da ljudi ne bi izašli na izbore? Ja mislim da je ipak ovo prvo. Ja sam, mi se čini da su ljudi u Beogradu, ako ne voljni da izlaze na ulicu i da džedže, da su ipak voljni da izađu na izbore i da glasaju protiv SNS-a. Tako je. I da bi, ono što je sad van svake sumnje, jasno, pa 10 godina da bi na nenameštenim izborima SNS izgubio Beograd. Beograd bi sigurno izgubio. I to bi ga već onako pričao lepo. Pa da. Pričao jako bi ga izgubio. Da bez nameštanja, bez dovoženja, bez inženjeringa bi... I to je, mislim, meni je nekako, znaš, meni to znači. Pa naravno da znači, zato što je... Nije beznadež. Zato što nada ne nestaje. Što nada ne nestaje, nego znaš, ipak je sva razlika na svetu kad znaš da oko tebe nisu debili koji svojom voljom prave sranja. Pazi, učinak je isti. Era u ljude, ali vraći se. Hegel i Kant, razumeš kao, da li je ono bitan ishod ili bitna namera. U ovom slučaju malo bitna je namera. Mislim, malo dosta bitna namera. Kad znaš da si s nekim pod zajedničkim jarmom, ti znači više,
Jer onda osjećaš neku čak i veću povezanost s tim ljudima. Kao tipa imamo nešto zajedničko, svi smo protiv ovih govnara. A kad imaš utisak da si Winston Smith, razumeš, da si jedini koji je provalio, to ne valja da oko tebe niko neće da učestvuje u tvojoj pobuni, onda je to stvarno beznadežno. Tako da, ovo je meni već nekako, i Vučić to dobro zna, on je bukvalno nas 10 godina utucavao da ne verujemo ni u šta. I sad kad se pojavila nada u smislu da ono kao da je moguće da ovaj mislim kad se vidi da oni ko, i drugo što mi ne znam koliko dugo oni ovo rade. Pretpostavljam se su oni ovo radili već na nekoliko poslednjih izbora. A rade oni od prethodne. Ne možemo znati. Pa znamo istina da ne možemo znati. Pa vidi, sad su uhvaćeni. Znamo za prethodne i za ove. Pa bi neki insider rekao mi to radimo. Znamo za prethodne. A za prethodne i za znamo, ali ne znamo razmeru. Jes, ali je ogromne. Bila sećaš da je bilo. Ne, sad je veća. Ljudi su pronalazili. A što sad radi? Ljudi su u svojim zgradama pronalazili ove kako se zove papirići sa imenima ljudi koji nikad nisu videli i prošli. Da, ali vidiš oni brzo čiste. Ekipa za čišćenje sad radi jednu stvar. Račišćava prenabudženi birački spisak u Beogradu. Boji su rekli juče, kaže, radi tako što ovi uzmu, pa se prebace na drugu adresu. Već oko, šta, bilo je pre neki dan vrate pet. Se na staru adresu. Da, bilo je pre neki dan pet, sad već skoro u beogradskom spisku ima 9000 manje. Sad svi umrli. Da, umrlo, 9000 ljudi. Već ima 9000 manje ljudi u beogradskom spisku, biračkom, za opštinski izbor. S druge strane, u Novom Sadu ima 5000 više. Ha, pet je već rade. Pa, za, mislim da bi u junu ove godine treba da budu izbori. Naravno, moraju. Znači, Novi Sad, sad je to najvažnije. Novi Sad i Niš. Sakcentom na Novi Sad. U Nišu jako loše stoje. Pazi, u Novom Sadu isto, u Novom Sadu će sigurno biti jezivo, u Novom Sadu će biti teror neviđeni. Znači, ljudi koji budu se pokušali da se kandiduju, koji budu bili opozicijom gradu, mogu da se, moraju da računaju, ali mi moramo tu da budemo za njih, moramo da budemo solidarni i moramo da budemo stalno, kada, moramo stalno da i držimo na nekoj, u nekoj vrsti svetlosti, razumeš, jer samo po tim svetlosti javnosti, oni su, mislim, naš Bosketovci će biti pušteni s lanca za ove izbore. Svi ćemo mi doživjeti po neku groznu neprijatnost. Pobiće odvrtanja ovih, kako se zove, matica, što šrafova na točku ima ko prošli put gara. Znaš, hoću ti kažem, na to se treba spremiti, ali vidiš, veće ljudi, znaš što ne zaboraš, sad kad konačno, mislim, nije da to sad garantuje nama da ćemo odreagovati na pravi način, ali sad kad već ljudi su uzeli pa prate birački spisak, vide da na ovom sadu već ima 5000 birača više. Znači, to spremimo za Novi Sad. Evo na, tu su grafikoni, tu su krivulje, tu su svi računi. Tu je džepni kalkulator, tu je šiver. Ako laže koza, ne laže rog. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Devet je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Daj, kako si rekao, se zove nova stvar? Kaže, izvinjam se, digresi, samo da javim, izašao novi album speed metal benda Bombarder iz Bosne. Kako zove? Album se zove Sa dna groba, a sa spiska pesama izdivaje se kao hit potencijalni bezubi osmijeh. Aha. Da li je to već nemoj sad monite, to je za četvrtak. Čekaj, malo čujemo. Pa, zašto? Sad kad ti izleti ko čiješ bogalje. Bombarder, bezubi osmijeh. Da. Ove, da, već spremaju birački spisak za novosadske izbore u junu. To što se smanjuje spisak za Beograd jasno govori da izbore u Beogradu neće biti više. Ne žele izbore za gradsku skupštinu spojene sa izborima za opštine jer je veća u Srbiji, jer je veća tenzija i šansa da izgubi još neki mandat. Lokalni i opštinski izbori opozicije mogu više ljudi da izvedu nego kad su samo ovi izbori veliki u Novom Sadu, uradi isto kao u Areni u Beogradu, ne treba da se čeka, nego odmah fajti razbucati. U stvari, sad već treba misliti o tome kako ih raskrinkati, kaže Johnny. Da, mislim, ljudi ovo bez potpuno mirnim putem ne može nikako ići namjeći. Oni su nasilji, a nasilnika moraš nadnasiliti da bi prestao bude nasilnik. To je lekcija antifašizma number one. Da li diferencijal od nisan primere odgovara kao, da li isti kao nisan X-Trail 2001-2007 velika su pitanja toliko je pitanja da li mlađe može da kaže koliki su akumulatori za solarne panele i koja je marka. Ne mogu. Stari solaristi. Bilo je pre, to smo radili pre dve godine, kad pogledam reći ću, pa ću javiti. Zato što smo mi green energy fazon da. I to treba da se širi. Ne mogu da se setim, koliko dva su akumulatora, to znam sigurno, ali koliki su im kapaciteti, ne znam. Ko recimo dva od viljuškara, tako izgledaju. Stvarno? Da, veliki su oni. Opa, lates.
Da. Kako bi sad kao što u omisli, gledaj treći True Detective, sve će epizode izašle juče. Pa kako da gledam juče, niš nije bila ponuđa. Nije izašla, kako nije. Nije, brate, otvorio sam, bila kod mene stavili samo dve. Uvijek stoji, znači izađe nedelju uveću, samo dve. Ponedeljku ponuđa. Ja, HBO Max moram, da, ja sam ovaj običan gledaj. Ove, ne, gledaj. Izašla, nego mi smiješno kako tamo svi zovu, ovaj, kao, kada čuju ta, tamo gdje žive. Da, da. Jenny, to kao generator. Prosim generator. Jenny. Da, Jenny. I onda kao, kako drugačije. I hear Jenny working. Mm-hmm. They have a Jenny. What kind of Jenny do you have? To mi tako dobro. Mm-hmm. Ove, pa ništa, slušamo malo muzike i mislimo će li biti nešto delić, mađe. Delić pesmice, ako sad može. Sad se čujete pesmu Bezubi osmih. Salbu vas dna groba, grupe Bombarder. Malo samo. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Da svi te pičke da pustite metal s guclama, lako ti je nešto zajebavati. Ne znam, jebojstvo, tišina sam nikad u grubu. Nikogu mi ovde ne zezamo. Dobre, ovo je, kamo sreći da je ovo zajebavanje bilo, ovo je ozbiljno. Meni je ovo dobro. Kamo sreći, daj ću bi ozbiljno! Ne, ovo je odlično, meni je ovo odlično. Je dobro, meni ovo kao da slušam džembu koji imitira metal, razumeš? Pa, meni više ne. Daj ću bi ozbiljno! Meni više tvog ne. Meni više ne na da gucunju kod peva, razumeš? To je taj, kad se glupira da ima taj. Da ima taj, a ne ovo, jo, kakva stvar, dobra stvar. Bezubi osmijeh! Dobra stvar, ima sve delove koje treba da ima i na kraju ovu atletiku na gitari. Da, koliko ovi ljudi imaju godina, imaju brata preko 50, dobro preko 50. Blizu 60. Ovi ljudi imaju dobro preko 50 godina, kako je dobro. Ne, ta posvećenost za dobrom kvalitetnom trash metalu, to je ono, speed. Metal. Kad zavreba ona harmonika gitara, tararun, onda posle jako, ali ne. Tamo gde su samo ukrašavali pre prvog refrena. Terce cepaju gde treba. Ne, odlično, odlično. Odlično, stvar, ja sam zadovoljan, ja ću preslušati celu. Radujem se izlasku ovog. Ovo pošalješ devojci koja te smara da čuje i kažeš da to slušaš posle ovog tvojih. Ja kad ovo čujem, imam osjećaj da je sve u redu. Ne znam kako da vam objasnim. Bombarder rasturio mame bombama, onda je krenuo vokal i zagrcano sam se čajem. Da. Ove, kako bilo dobro sve do vokala, a onda postalo genijalno. A onda genijalno jebi. Bilo do vokala je bilo dobro, a onda postalo apsolutno genijalno. Zapeo ko Mario Furka jebate, ono. Beću bi očmijek, ima taj crna ono. Crna rupa u glavi! Da, ima taj ono, na moment. Ali čovječ, album zove Sad na groba. Ma odlično, obožam. Kuke lete na djecu. Kako bolim to, ono. Ove, kad bi recimo pevač pljunu krpu iz usta, bilo bi se, ne može da pljune krpu iz usta, ne može. Ovaj sekira za pojasom, vidi mi se bulja, gazim po kabelu, ubiće me struja. To je to, to je to. Ovo meni kad čujem sve to, ovo mi je ono, znaš, to je to. To si putnik dva, čovječe. Ovej, ostavite da... metala. Odlično. Ostavite da čujemo i Jet Set. Da. Imam dobar. Mortal Kombat, here I come. Ready for the action. Jean-Claude Van Damme. Yeah. Specijalci iz Jovine gimnazije, sa nama Dale Milinović, jedan od ljudi koji je bio u gimnaziji koja odmah pored Jovine gimnazije. Yes, ja sam rado dolazio kada, da. Recimo, polovina časa da vidim mačkice u Jovini gimnaziji, jer su oni radili fizičku u dvorištu. Ja sam želeo da te pitam, da li si ti možda da vidim, tražim, na današnji dan spreman? Tražim omot albuma Sad na groba da vidim, da to je odlično. Odlično izgleda, breš, to ti je čisto savršenstvo. Da, malo su ogrezli u kompjuteristiku, ja sam više za njihov peške pristup. Pa dobro, naš prvi album je Bombardera kada ove... Jeste, ali moraš da shvatiš da je to su ljudi kojima je sve na kompjuterima novo. Znam, ne, ali ovo dobro izgleda, preće dobro za Bombardera. Naš. Dobro, nije previše. Ja volim one njihov nacrta. Ne, nije previše dobro, nije previše. Pevač sam crta. Odličan je Bombarder. Odličan, neironično je dobar. Kad imaš toliko godine i toliko se ložiš, ja mislim, na to, to je nešto najbolje na svijetu. Ja mlađe mislim da si ti video ovaj avion. Majke mi. Ovaj, kako se zove? Smrt državljanke Britanije Morgan Ribeiro, koja se vraćala iz Turske za Englesku, avion je prinudno sletao u Beograd jer je pozlilo. Pa to je garantno vidio. Umrla je devojka. Umrla žena. Si garantno vidio. To je to čudno dolaženje. Ona. Pa da. Pa piše pre nekoliko dana. A ko je ta žena? Pa Britanka koja je išla u Tursku da smanji želudac, operaciju koju niste da odobre u Britaniji. I tamo je preminulo u povratku. A preminulo u povratku. Pozdravili da sletali su u Beogradu i Beograd je preminulo. Joj, užasno. Evo ja vam iz Dubone je
potvrđena optužnica. Ovaj šta kažete da ćete se kod vas mladene u vašem svetu finom? Mm-hmm. Ja ovdje imam jako dobre. To je taj avion 100% jer je ono je išao jako čudno, jako nisko i pravio je neki krug, verovatno je to to što smo vidjeli. E, u rubrici Zabava Đorđe David u zatvoru, ovaj kako se zove. Pa znači snimci. Jer oni dalje. Vidi u rubrici Zabava u rubrici Kidovanje. Zabava snimci zabrčen nesreće sa u kojoj je poginula žena. Jezio. Eto, kaže, u životu nisam psa zgazio. Kao da su svi zgazili psa, pa je to sad kao čudno. Mm. Kaže, se mrava zgazio. Ne? Da, treba da kaže, mrava zgazio, vjerojatno mislim na psa. Brate, šta si sve gazio u kolima? Ne sveća se dogodila pre više od nedelju dana, a od tada Đorđe David više nije ušao u Srbiju. Đorđe David posle nesreće čeka, bude pa oduzetno, pa su u pritvoru. Da, u pritvoru je. Dva automobila, a mislim da nije u pritvoru, mislim da je, da je u ovom, kako se zove, da nije u zatvoru, nego da nekada samo ne može napustiti zemlju dok, ne, dok, dok nije izađe pred sudi, ja mislim. Ove, dva automobila su se sudrila, Đorđe David je naletao na ženu koja je stajala ispred i pokosio, a u pičku. Jezivo, jezivo, jezivo. Kakav horor, ono. Ove, e, drugarstvo s klase. Znaš ko su ove drugari s klase? Sloboda Mićalović i Ana Franić. E, ko je Ana Franić? Pa Zdenka Franića, ovaj... Supraba. Sloboda i Ana su drugarice još iz studentskih dana. E, sad treba da igraju predstavi tri sorele, tri sorele. Nekada su delile kiflu i jogurt, a sada... A sada dele samo jogurt iz kifle. Studirali su na FDU, pozirali su zajedno, osmeh na društvenim mrežama dovoljno, na društvenim mrežama govori koliko su na društvenim mrežama, i na društvenim mrežama je bilo, pa i za društvene mreže. Kako ne? Onda je ovaj, sve to bilo... Šta su pronašli u društvenim mrežama? Pa bile i ovo osmeh koji nisu krile da su na društvenim mrežama. Edita Radinović mora na operaciju. Ima preponsku kilu i po. Pevačica je prokomentarisala situaciju kada je buket od bivših bacala u publiku te istakla da je zbolalo. Sa bivšima završila. Završila, rešila ih je. A kaže mi imam preponsku kilu za koju su skontali da je 900 grama. Da, znači, znači pa laže se, brate, više. Nikim, preponska brate. Kila više nema više od 800 grama u najboljem slučaju. Nego sam samo teo da ti kažem da je Edita Radinović... Ali, da, stalo se kaže. Juče neko kačio da, ovaj, novo, ono, kako kažem, ono, mentalno rastrojstvo, one nesrećnice iz Niša, one Grozdanović, Ani iz SPS-a. Znaš, te kad si tako taj politički frnd, pa onda ono, znaš, kad, ali sve tako isto, to sve tako ludače, kad krenu da pišu, kad, znaš, te lude žene što se ono služe za istresanje funkcionera, ono, pa kad dobiju tako neki napad dostojanstva, pa onda izađu ni samo da znate, ja sam mnogo jaka i pametna, ko ne vidi moju energiju, taj neka me zaobilazi. Znaš ludače, ono? Znaš ludače sa staturom, kako je to tužno, jeb. A malo što je tužno tih tako, od tih ono, mega frnd koji su sve uložili u to da žele da Ivica Dačić poželi da im svrši po faci, a onda ono kao ne dobio ništa od toga što su se nadale, pa onda kreće to kao, samo da znate, završila sam, jer ja nisam tako i vi mislite, ako u meni vidite samo telo, onda da znate da u meni je energija koju niste prepoznali. Samo brate, tužno i tužno i tužno i tužno. Nisu stigli da prepoznaju. Nisu stigli da prepoznaju energiju iz guze. Jebi. Tužno. Da vi, on ima silikonsku kilu. Šta ti imaš, mlađe? Imam silikonske dve kile. Dve kile i to nalaze se u ovom, kako se zove, pištolju za silikon. Da. Tako da i baš sam surov sa tim kad lepim silikon. Sedam bolni iz iskrenih razloga zašto muškarci ne puštaju svoje partnerke. To e, ko je, zašto muškarci ne puštaju? A žene? A zašto partnerke ne puštaju svoje... Zašto žene napuštaju svoje partnere? To niko, o tome se malo govori. Voditeljka podnijela tužbu protiv 50 centa. E, šta kaže, brate? Ko je voditeljka? Ne znam. Sanja Marinković. E, Vesna Đugan je depilirala jezik. Stvarno, bez lake na jeziku. Slušaj šta je rekla. Šta je rekla? Rasta sve radi slučivo zbog para. Dok recimo... Ko je to rekao? To je Vesna Đugan je rekla. Zašto da radi sve zbog para? Zato što ona radi iz ljubavi prema Dencu. Ona radi iz ljubavi prema Dencu. Ona zbog linoleuma i zbog muva. Pevačica kaže da reper nije uvredio izjavom da ga je molila za pesmu, ali da nije ispo fair. Nastupamo puno, ima veselja, ima rođendana, ne bunim se. Više sam taj tip. Isti mi osjećaj pevala u klubu ili na privatnom slavu. So, brate, nije kakav Gigi Ellen. Znači, 50 ljudi ispred. Gađati govnima ljude u svojoj sobi se, ili u klubu 30 ljudi. Maže se govnima, dakle, na bini, bez obzira dalje prodata jedna karta ili 20 ljudi. Nije ispod gentleman, samo to kažem. Ne može nikada pa izervirati. Ne treba to da govori, stvarno. Rasta nije u redu da to kažeš. Ako ti skupa pesma, ona nema da plati, nemoj biti ono.
ono, čole me štipima na stupima, nego šta. Pravimo feštu sinu za 18. Oni vrlo često u svojim pokretima nastupaće sami. Imaju, imaju momente kao da se fajtaju sa nevidljivim čovekom. Mislim, da, skonta. Ali, apsolutno, pa. Znači, pravi, pravi dance move-ovi su, ovi, imaju i taj moment samo odbrane. Pa ili Michael Jackson živi za fajt? Pa živi za fajt. A ne tuče se. Naravno. Tako e, paparaco glumačkog para sa odmora. Ja plešem da bi preživeo. Paparaco glumačkog para sa odmora. Čekaj, koja je ovo ona lepa voditeljka? Koja? Ta što je tu na glavnoj slici. Pa da. To je Vesna Džugani. O, izvinite. A, čekaj, bre, samo pitanje, kako se znači paparaco glumačkog para sa odmora? Pa znači ima, ima svog, ima svog papa racu sa koji, koji kao slučajno hvata. Vanja on... čita, slušaj, Vanja čita knjigu Marko uživa s njenim roditeljima. Au jebote. O gospode. Radi pičko, oceli su u hotelu sa 4 zvezdice. Naravno. U kome noć košta i do 150 €. Pičku mater, pa, ja, pičku mater. Pa nemojte mi to raditi. Ljudi, pa ljudi, pa proslo je to kad je 20 evra bilo puno. U hotelu se, pa, što... pa koji drugi hotel ima za manje, jebote, sad više stvarno nema, ono, mislim, hotel. Slušaj, slušaj, a bili su... Ima samački hotel, on je jeftini. A vreme su provodili u bazenu na zatvorenom. Au, što je u januaru da, dosta čudno. Ne, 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 ne. Kaže ovako. Vanja je Vanja je šorao knjigu. Dva puta da ne izlazi. Da, nije Vanja je ulazila žensko. U baz, Vanja je muško, žensko. Pa zato što je ded Čale ušao pre toga. Vanja je samo kratko ulazila u vodu. Koga boli, kako se ove šta je? Pa ulazila je kratko u vodu da vidi. Koga boli? Videla su mehurići oko Čaleta zbrisala nas. Kaže, zatim je opušteno šetala u bade mantilu s punđom. Evo bila dok je njen tast bio obučen u badel mantil. Koliko da, ogrno je jetru badel mantilu. Ogrno je jetru badel mantilu. Badel mantilu. Pa koga zanima? Bili su na bazenu, oni bili u bantilu. Ko su ti ljudi? Bazen je luksuz. Ti shvataš da mi živimo u zemlji. Što tolika pička si, što toliko pokvaren si. Znaš da ko... neću kupati. Onaj što ulazi na bazen... Je narod. Je, ne. Onaj što može da uđe na bazen... A taj što kupio bugo. Taj što ima kartu da uđe na bazen, taj je jet set, jebi ga. Ovaj što je ostao na polju, to je baš i bozen. Samo za kraj, znači ovo sad ću da vam završim u stilu Blitzeva reportaža. I dok je Daško nešto pričao, mikrofon mlađe lagano spustio regler i pustio odjevnu špicu potpuno opušteno. Oh, tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merz. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.